Šta mislite o tom začaranom krugu kreditnog zaduživanja? Znači, to je tema, krediti, dugovi, banke. Krug iz kojih se ne može izvući nikako. Uh-huh. Znači, to je rupa bez dna. I čovjek kad jednom uđe, tu više nema izlaska. Da li vi ste možda pod nekim kreditom? Nažalost, bio sam, sad za sad sam se nekako izvukao i dobro je. Smatram to možda i dobra opcija ako sam u tom trenutku preko potrebne pare. Ja se time ne bavim, niti sam radila, ja primam od mog muža penziju. Koliko ima toliko? Ja stvarno ne znam to. Ne znam što da vam kažem stvarno. Nemate neki kredit da plaćate? Ne, ma ne, ja gotovinski to kupe tu. Tako. Dugovanja nekih, ne? Ne. Pa ništa, znate kako, to je kad se jednom uzme, tu nema kraja. To ide, znači, beskonačno i onda to se, taman se negdje približi da se to vrati. Ponovo se uzme neki drugi kredit i to je u nedogled ide tako i to se vrti i nema tu kraja. A da li vi možda imate nekih kreditnih zaduženja? Imam. Nažalost imam, voleo bih da nemam, ali imam. To, evo, i to se, znači, to se vuče već negdje unazad desetinu godina sigurno. Podizanje kredita ili zajam je za mnoge jedini način da kupe stan ili započnu biznis. Ali šta kada vraćanje duga ne ide onom dinamikom koju su banka ili poverilac ustanovili i kada dužnik sve dublje ulazi u probleme pokušavajući da spase svoju imovinu. Današnja tema je krediti i dugovi začarani krug. Koleginica Dragana Mandić će da predstavi naše cenjene goste. Dobar dan, poštovani gledalci, od mene. Danas su sa nama u studiju gospodin dr. Vujadin Masnikosa, zamjenik Komore javnih izvršitelja. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim vašim gostima, posebno gledalcima HEP televizije. I mislim da je ova tema interesantna, a posebno goste koje ste danas pozvali u studiju, imajući u vidu da su neki žrtve svega toga, a naravno i neka stručna znanja, čućemo od eminentnih ekonomista. Ono što mi izvršitelji možemo da posvedočimo, to su te situacije životne u kojima se običan građanin nađe, ali i neki privrednik koji je uzeo kredit, a ne može da vrati. Znači, nama, mi smo svedoci onih životnih situacija u kojoj se čovjek nađe kad ne može da vrati kredit i kad mu dođe to sve na naplatu. I to je zaista onako i traumatično i učestvovati, ali svakako ima ljudi koji i u tim trenucima budu racionalni i pokušavaju da nađu neko racionalno rešenje, a ima jednostavno oni koji se tome prepuste, a opet najgora po meni je solucija oni koji neće da prihvate realno stanje kako jeste i da možda čak i posavetuje se sa nekim ekonomistom kako da se napravi sada, tako da kažem, neki novi biznis plan kako bi se izašlo iz svega toga. Pričat ćemo o tome i o mnogim drugim temama. Sa nama je i gospodin Dejan Anđos, novinar. Dobar dan i dobrodošli. Uzvraćamo. Sa moje leve strane Nemanja Antić, ekonomista. Dobar dan, Nemanja, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. I ovdje je sa nama i gospodin Dragan Đurđevski, zanatlija. Dobar dan, gospodin Đurđevski, i dobro nam došli. Hvala. Na samom početku pogledat ćemo prilog o tome, zapravo da malo bolje predstavimo našeg gosta Dragana Đurđevskog i onoga i onome šta se njemu zapravo dogodilo. Dragan Đurđevski, vredan zanatlija od 1988. godine, živi na Konjarniku, a u dvorištu kuće imao je i pekaru. Draganova pekara je decenijama radila na čuvenoj okretnici autobusa broj 50 na samom vrhu Ustaničke ulice sve do 25. novembra 2021. godine. Problemi su usledili jer je Đurđevski podigao kredit od Eurobanke. Ali kako je cena brašna naglo skočila 2009. i 10. godine, nije mogao da vraća ratu na vreme. Iako je ponudio više alternativnih rešenja, banka je postupila na gotovo zelenaški način i zatvorila njegovu pekaru, tako da je ostao bez ikakvih prihoda i umjesto da postepeno otplaćuje dug, nastavio je da tone u spiralu dužničkog ropstva.
Banka je ubrzo nakon toga iskoristila priliku da organizuje prodaju kuće porodice Đurđevski, nakon čega izvršitelj izbacuje na ulicu porodicu Đurđevski da bi poveriocu predao njihov jedini dom. Izvršitelj po ovom slučaju bio je Aleksandar Ristović, koji je insistirao na tome da pored kuće i pekara bude oduzeta, iako nije bila obuhvaćena rešenjem o oduzimanju kuće. Dragan nikada nije sporio odluku o oduzimanju kuće, ali se sve vreme protivio odluci da mu istovremeno bude oduzeta i pekara samo zbog toga što se nalazi na istoj parceli. Pekara koja nije bila predmet izvršenja prosto mi je oduzeta bez ikakvog objašnjenja ili papira, a ja sam izbačen na ulicu kao pas. Već nekoliko dana nemam gde da spavam. Prijatelji i kolege su mi izašli u susret, platili mi hotel i dali da boravim u njihovim pekarama. Ne mogu da verujem šta mi se dešava. Nakon što su me izbacili iz kuće, ja sam nastavio da živim u delu objekta gde je pekara, dok se pre nekoliko dana nije pojavio investitor i bez ikakvog objašnjenja krenuo da je ruši. Plašim se da do ponedeljka od pekare neće ostati ni temelj. Draganu Đurđevskom je podršku pružilo udruženje Krov nad glavom, koje mu je dalo savete, pravnu pomoć i usmerilo ga na dalje korake. U ovoj situaciji jedino je odreagovalo Ministarstvo pravde, koje je izvršitelju Aleksandru Ristoviću izdalo zabranu obavljanja delatnosti na godinu dana, jer je ovim nasilnim oduzimanjem pekare od Dragana Đurđevskog poverilac odmah porušio krov i napravio nepovratnu štetu na objektu. Iz udruženja Krov nad glavom kažu da smatraju da je u pitanju dogovor između izvršitelja i investitora, jer je cena kvadrata na toj lokaciji veoma visoka. Izvršitelj je imao dogovor sa poveriocem da uništi taj objekat da se Dragan tamo ne bi vratio. Znamo da je sudstvo jako sporo i da je pitanje kada će Dragan moći da dobije obeštećenje, to znaju i Aleksandar Ristović i poverilac. Bez dozvole rade tako jer sa druge strane pretpostavljaju da imaju nekoga ko je neuk. I ovo nije jedina zloupotreba, ima izvršitelja koji su skloni tome. Ovo je jedini slučaj koji smo videli da je neko kažnjen. Imamo slučajeve gde se niko ne oglašava, zaključuju iz udruženja. I dalje je u toku rešavanje ovog komplikovanog slučaja. Krivična prijava je podneta, sad počinju ispitivanja. Postoje i svedoci. Međutim, po rečima Đurđevskog, sve ide veoma sporo. Videli smo ukratko situaciju u kojoj se našao naš gost, cenjeni gost Dragan Đurđevski. Gospodine Đurđevski, šta vam je najteže palo u ovoj situaciji? I gde vi sada živite? Pa sad sam u podstanaru u Vinči, ali najteže mi palo u onom trenutku kao, pazite, ono, objekat koji je za iseljenje, on je na parceli, ali nisam ja za iseljenje, nego je moja supruga, bivša supruga za iseljenje. To sam rekao, ali ajde ponovit ću. Međutim, bez ikakvog, pekara je moja, na mene vodi se, dve firme su tu otvorene, znači jedna proizvodnja koja je testo sve umešeno i za sve unutra, zamrzivači, frižideri, znate kako ide, pekara od viljuške pa do svega. I međutim, u tom trenutku kad je došao, i on se sa mnom dogovarao pre toga, kaže, ja nisam niti zao krov, oni se kaže, napravit će ovi tebe cirkus, izbacit će te i uzet će ti pekar. Ja nisam o tome verovao da su oni tako pokvareno da možda se to desi. A ko vam je rekao da će to uzeti? To iz krova nas glava, Ivan. I, međutim, ja sam sve to normalno došao, razumete, ujutro došli, vidim, skupljaju se okolo policije, ovo ono, kažem, zašto, kad je izvršitelj rekao samo da njima, da ja njih pustim, a kaže, nema problema, kaže, ničega. A pre toga vratit će se nazad moj deo, koji je bio da su to zajednička supruga ili moja kuća. Pre toga je Eurobanka, razumete, ono što naveli ste tu šta je i kako je. Međutim, oni su rekli, nas ne interesuje, vratit ćeš ti to, kupit ćeš, mi smo ga to džabe uzeli. To je taj Darko govorio, razumeš, to je sad da li da spominjem ili ne, čiji bio zet i tako dalje, ali neću da spominjem, prošli put sam opomenut da ne spominjem imena i tako dalje. S obzirom na to da je krivični postupak u toku i tako dalje, nemojte spominjati, međutim, tako je. Kad je došlo sad za suprugeno, ali sad ima tu priče kako je došla supruga do toga da ona. Ona je u istočnoj kapiji gore je živjela Dara, jedna koja je njen sin ubeven nekim narkoticima se bavi. Ona se sa mojom suprugom sprijateljila i ona je tu 10 godina dolazila kod nje. Ona krila pare da ne dođe da ubiju nju i ona je tu krila pare kod moje supruge, su znali. I zašto sam ja radio sa Višnjicom dućanima, razumete, to je sad Aman otkupio tu Višnjicu u dućani. Ja sam radio s njima 11 godina, dostavljao hleba i tako dalje i svega. Međutim, pojavi se neku knjegine Ljubice, lokal pojavi se koji mogu sam ja komotno da uzmem za sebe, za
Mislim, govorim sad o suprizinom kako je do toga došlo njeno. I mogo sam, to nisam mogo, mislim, nego da renoviram, ali nema, dobra odmah, tu je GSP i izlazi, dobar bi bio posao, kažem. A ja sam završio u Braća Baruk svoj lokal koji sam od njih dobio, pravili kompenzacije sa hlebom i ovo, ono. I... Dobro, to je nešto što se dešavalo da, u prošlosti, ali da se vratimo na ovo što se sada... I onda je to došlo i tako došlo do izvršenja njenog dela, ona nije... Nisu htjeli taj lokal, tako smo se i razveli, ali ja sad tu malo, zato kažem je to opširnije, ali ajde, pričat ćemo o ovome što se dešava. Pričat ćemo o tome, tako. Sad, šta se dešava, dolazi ujutro i onda ono, vraćamo se unazad. I kaže i ovo je za izvršenje, mislim ne i ovo se oduzima, kako se oduzima, ništa, nisi ti advokat Srpko Savić koji ma kaže odakle, šta, nije to, ma nigdje se ne spominje moje ime da se ja isilim ili bilo čega i oni tako. Otpili, vidio sam da na snimku kako su uzeli pekaru. Gospodine Vujadine, da li moguće ovako da se desi, ovakva situacija? Pa ja sam evo i u ovoj emisiji više puta bio gost sa gospodinom i zaista ovako sada kada on ovaj priča, teško je bilo kome da shvati sve detalje tog slučaja i on je zaista... slučaj za sebe, ali ono što danas pričamo i o dugovanjima prema bankama, ono što je zanimljivo jeste da ovo potraživanje kreće od njegove supruge koja se građanski zadužila prema drugoj osobi. Znači nije u pitanju dug prema banci, nego su to neka međusobna potraživanja. I ono što često ljudi zaboravljaju, oni misle samo da se u izvršnom postupku pred izvršiteljima naplaćuju potraživanja banaka. Međutim, preko 75% su, ne 70, sigurno 60% su potraživanja građana. To su razni neraščišćeni imovinski odnosi. Jedan od problema u Srbiji jeste da mi imamo više od polovine objekata koji su nelegalno sagrađeni bez građevinskih dozvola. Postojanje takvih objekata unosi jedan potpuni haos na tržištu nekretnina, ali ne samo na tržištu nekretnina, i u bankarskom sektoru, i u životnom sektoru, i u mogućnosti prodaje. I onda tu ljudi ulaze u taj začarani ovaj krug, da često možda i ne mogu da uzmu kredit iako imaju neku nekretninu, već uzimaju međusobna potraživanja jedni od drugi. Pa sud ne može da reši godinama ostavinske postupke, pa ne može da reši razne te odnose i onda u celoj toj situaciji građani počinju da pozajmljuju jedni od drugih i vrlo često uzimaju od zelenaša. Jer kada banka neće da da kredit, to je znači najčešće da ne postoji neko izvesno sredstvo izvršenja, da je čista imovinska situacija. I onda su građani skloni i pod većim kamatnim stopama i pod lošijim uslovima i to je danas posebno tendencija u našem srpskom društvu da uzimaju od zelenaša pare i prilikom uzimanja tih para od zelenaša oni ulaze u takve situacije. Konkretno i ovdje bila ta neraščišćena imovinska situacija. Da li je kod vas kredit bio problem ili pozajmljivanje od fizičkog lica? Nije bio kredit. Ja sam bio i od Intese i od Eurobanke. Ja sam sve to otplaćivao, sve je bilo. Intesa je totalno otplaćena, međutim, ostao je Eurobanke. Međutim, kako su oni počeli? Zašto ja sam dobivao iz Višnjice, sam dobivao dućanima, na primjer, da kažemo 10. mora ističe rok da se uplati. A ovo mene Višnjica uplaćuje 20. Međuvremenu oni samo trpaju dugove odmah, jedna opomena, 20 eura. Opomena, 20 eura. Ja govorim da napravimo reprogram duga, nisu na tome pristali i blokirali mi račun. I ja sam, za ono sad za svoje govorim, i ja sam onda radio preko pošte, sve sam uplaćivao i doprinose i poreze preko pošte, razumete, i kad išao sam u penziji i hvala Bogu je pošta to sve sačuvala, a ovi nisu kao elektronska, međutim ništa od toga. Mora da li se sačuvala pošta, ali ova da li se... Ali vidite što vas prekidam, da li je dakle dug, potraživanje i da li nije, je izvršitelj banke, došao nigo, ja kažem, do fizičkog koji, lica? Tako je, ali koji je bio, to supruga je trebalo taj lokal što je da bude za njihove bratance. Mm-hmm. Bratanica i bratanac. Znači oni bi uzeli to radili, ja sam i zaposlio njih. I oni su radili, međutim nezadovoljni, mislim ne nezadovoljni, ja kao nezadovoljan, tamo pravi svašta i ovo, ono, iako, kažem, supruzi, ja nisam imao ni
šta se dešava sa njima tamo i dalje. Kaže, sad će da ispusti ovu, ispustila i ono, bratanca. I na kraju kaže, idemo sad da potpišemo Dari, da ćemo mi da uzmemo taj lokal. Ja kažem, na šta, deca su mi mali, počinju fakultete, razumete, ovo nas finansira. Ja sam isfinansirao braća Baruh lokal i nisam išao u mogućnosti, imam troškove, imam radnike, ja to ne mogu. I onda, a ti u mene nemaš poverenje, znate kako ono kućne rasprave. Evo, sad ćemo da pogledamo snimke ekrana i natpise iz novina. I onda je tu puko brak. I onda je e, to ćemo pričati da dolazi i do takvih situacija, tako je. Pogledat ćemo, dakle, snimke ekrana, dakle, šta se dešavalo, kaže... Draganu posle pekare sada ruše i kuću. Bahati investitori ga ostavljaju na ulici bez krova. Čovek je očajan. Imate i vi, pretpostavljam. Ovo će biti sada pitanje za gospodina Anđusa s obzirom na to da je novinar. Koliko, na primer, obraćanje medijima može da bude korisno u ovim situacijama, skretanje pažnje na sebe na taj način? Da li je nešto što može da pomogne ljudima koji se nađu u ovakvim situacijama? Moram da vam uzem bar jedno 3 minuta. Znači, plašim se... Za trenutak sam pomislio, možda sam čak malo i zalutao ovu emisiju s obzirom na tematiku, pažljivo sam slušao, jer ipak sam neko ko se više bavi geopolitikom, a da ne kažem i sportom, a vi znate dobro da ja razumem i ove teme, znači, dugo sam i u biznisu, ja baš ne živim od novinarske plate i o tome sam govorio nekada dok sam se bavio vašim poslom, nisam pristao u životu na to da živim od novinarske plate. Da vam kažem nešto, ja sam poprilično emotivan čovjek i kad slušam o nepravdama, znači meni se ono psihosomatski, odmah mi se ruke oznoje, znači razmišljam sada jer sam prošao mnogo situacija sličnih u životu na jedan drugačiji način. Međutim, poenta priče i dok sam se bavio ovim poslom jeste da otvorim oči građanima i ako mogu da pomognu. Pošto sam ja doživljavao novinarstvo kao hobi. Nisam živio od njega, nisam živio od novinarske plate, nažalost ili na sreću. I onda sam to temeljio na tome, rekao, ajde bar nešto da ljudi čuju ako mogu da pomognem. I sada pokušam da sagledam sve ovo ako može da se pomogne. Šta je najvažnije? Da za početak čovjek ne živi, ne spava na ulici, da ne spava kod prijatelja, da ne spava u samačkom hotelu ili u prinudnom negde smeštaju. Dakle, čovjek koji se bavio biznisom, koji je domaćin 30 godina. Znači, to je sada najvažnije ako možemo iz ove emisije da iznađemo to rešenje. Kako? U ovom trenutku ja to ne znam, niti mogu u ovoj prvoj rečenici da lociram. Druga stvar, znači ja sam odrastao u tom kraju i kad je čovjek ušao, ja vidim da ga znam i mi se znamo, samo što je dugo vremena prošao, ja sam odrastao tu. Znači, ispod konjarnika, na toj okretnici, dakle tu sam proveo detinjstvo, tu mi je babina kuća i tako dalje. Jeste kupovali u njegovoj pekari? A što se, da, ja sam kupao u njegovoj pekari jer sam tada bio, završio sam srednju školu, izašao iz vojske, znači od 88. godine, znam dobro tu pekaru. A da ne pričam ova kuća u Živke, da vidit će da meni živi i dan danas brat od strica i gde sam odrastao faktički u toj kući. Znači, poznajem dobro taj kraj. Žao mi što se to dešava komšiji. Na početku ste opet imali jedan prilog koji je ovako, znači, ja sam jako oprezan čovjek, skoro nikome ne verujem. To možda nije dobra osobina, moram da sagledam situacije. Na ad hoc ova anketa imate utisak da ne valjaju krediti. Kao maltene da je to mafijaški posao, da je to kockarski. Ne, krediti nisu. Bankarstvo nije kocka i krediti su regularna kategorija. Prema tome, ako sudite na osnovu prvih ovih javljanja, ljudi, kao ko uđe u to u vrzino kolo i tako dalje, maltene kao ako bi ušli u službe, pa je onda to, kako što bi rekao Jovica Stanišić, spirala. Dakle, nije tako. Znači, nije tako vezano za kredite. Postoje pravila igre. Znači, ne radi se o mafijaškom poslu, niti je reč o kocki, niti je reč o kladioničarstvu, dakle, radi se o regularnoj aktivnosti, dakle, uzimanje kredita. Treba biti oprezan, dakle, kod uzimanja tih kredita, a to je opet posebna priča, sad zavisi od čoveka do čoveka. Gospodin se bavio biznisom od 88. godine, uzeo je ovaj veliki kredit 2021. godine. Dakle, to je 23 godine od biznisa. Ja pretpostavljam da je on tim kreditom hteo da pospeši, što bih ja rekao, imperiju. Postavlja se pitanje zbog čega je čovjek bio prinuđen da posle 23 godine uzme, možda je on imao neki razvojni plan i tako dalje i tako dalje. Dakle, nije on početnik u poslu. Treba videti, pozvati ljude iz te banke, da li su mogli da izađu u susret, da li su mogli da reprogramiraju ili to tako frontalno nastupaju. Dobro, čuli smo i u medijima, znači, je bilo da su bankari su sliču zelenaški odnosili. Onda imamo problem i oko te supruge i tako dalje. Dakle, imate više stvari. Kada je reč o izvršiteljima, ovo što gospodin Mastikosa priča, to je suština priče, na njih se obrušavaju
čak i neki neuki političari, da, ne, da neću neki imena, pošto ja poznajem sve političare u zemlji, dolazili su i kod vas u studiju i na tome su gradili čak i jedan deo kampanje, to je jedno amatersko poimanje svega i svačega sveta, pa i posla njihovog. Oni su vrh ledenog brega, oni su izvršioci. Dakle, to sve prvo prođe kroz proceduru, pa prođe kroz banke, pa prođe kroz sudove, uzeli ste mi reći iz usta, i onda dolazi najneveselija uloga njihova. Ako je reč, tim da završim, ovome gospodinu Ristoviću, ako sam zapamtio, sad imate dva elementa. Da li je postupo po zakonu, ili ovo, ako slušamo ovako tabloidno, malo je reći da je suspendovan, on je morao da bude uhapšen. Jer, on je suspendovan na godinu dana, tako je. On je morao da bude uhapšen. Ako je učestvovao u otimanju, u dilu, u dogovoru, tu se spominje Zed, ovo ono, on je morao da bude momentalno uhapšen. Istraga. A ne da bude suspendovan s posla. Ali ako čovjek nije u tome učestvovao, onda se postoje pitanje zbog čega je uopšte suspendovan. Znači, suspenzija je jedna mera između bežanja od zakona i između toga da se na njega obrušila ovaj, kako se zove, javnost i tako dalje, a možda nije sve tako crno-belo. Dakle, mora se biti oprezan, ja stvarno ne znam. Light motiv mog sedenja ovde do kraja emisije je da se pomogne ovom čoveku, a moramo da sagledamo o čemu se radi. I ne samo njemu, nego svima koji se nalaze u sličnim situacijama. Konkretno smo ovde u studiju. A mi imamo sada jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Halo, dobar dan, da li se čujemo? Da, čujemo se, u programu ste. Da li imate neko pitanje, konstataciju? Imam pitanje, imam i konstataciju i imam 25 godina... Halo? Da li me čujete? Čujemo. Slobodno. Da, imam i pitanje i konstataciju i 25 godina krvave borbe da nam ne otmu imanje na pravdi Boga. Ja vidim da vi nešto govorite, ali ne čujem vas, ali ne, onda ne znam da li vi mene čujete. Čujemo vas, slobodno. Priča. Da, gospodin Masnikosa, izvršitelj, je našoj porodici hteo da otme jednu njivu u saradnji sa Beočinskom opštinom i ljudi koji rade u Beočinu, koji smatraju sebe da su moćni. Uspeli smo suprug i ja, tako što ja već 6. godinu ne radim jer pomažem suprugu da preživi građevinske radove po 16 sati koje radi, i otplatili smo tih 1.600.000 nameštenih sudskim lažima dinara. I ćerki mlađe prepisali to imanje, gde bi sada dobila pre par dana opomenu da plati porez na imovinu, a nije ni dobila račun uopšte. Već stiže opomena. Što znači, nalazimo se u rukama jedne mafije državne koju već 25 godina plačemo, molimo, kumimo, ali ne bukvalno da plačemo, još smo jači. Tek ćemo pokazati celoj Srbiji i svetu šta su radili jednoj dostojnoj, doslednoj porodici, gde smo hteli da proizvodimo mleko, gde su iskoristili našu dobrotu, ljudi loše karaktera, i volila bih da Masnikosa se javi, samo moment, Masnikosa da se javi Dekić Milici Slavku Dekiću i Anastasiji Dekić i Danijeli Dekić porodici. Da li me čujete? Čujemo vas, ali ja se izvinjavam, kažem, ako imate neko konkretno pitanje s obzirom na to da ste pomenuli gospodina Masnikosa. Konkretno pitanje da mi se javi, da vidimo zašto stiže opomena ćerki sada kad ni račun nije stigao na tu njivu, a završeno je sve i nastavlja se u Beočinskoj opštini progon naše porodice moćnih određenih ljudi. Hvala vam na uključenju. Ja se izvinjam, gospodin Masnikosa, možete li, molim vas, ako ste uopšte razumeli o čemu se radi? Ja stvarno nisam upućen u ovu situaciju, ali na osnovu ove emisije i uopšte što se javila gospođa, zaključio bi da se radi o nekom potraživanju opštine Beočin prema gospođi i da su, ako ne grešim, oni, misleći da će izbeći tu obavezu, prepisali imovinu na ćerku, a da sada stiže neka opomena na ćerkino ime. Ono što bi na osnovu ovoga rekao jeste da često ljudi prave i pogrešne korake, misleći da ako je izvršenje određeno na nekoj nepokretnosti, oni misle da ako otuđe tu nepokretnost, da to
primer radi ako je hipoteka konstituisana, da taj novi neće biti dužan to da plati. Tako samo, kako da kažem, ulaze u nove probleme i tako dalje. Bolje je... Jesu se naslušali da. O ugašenim firmama i onda da. Kao nikom ništa. Da. I naslušali da, su se ljudi toga. Da, i bolje je da ode kod tog poverioca, ako je to opština Beočin, verovatno je to neki fond, možda je uzimala poljoprivredni kredit, podsticajna sredstva, pošto kaže da ima ovaj mlekaru, pa da je sa tim fondom razgovarala. Vrlo često poljoprivrednici uzmu te poljoprivredne kredite od Fonda za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine i tako dalje. I usled nekih poremećaja na tržištu cena, mleka, proizvoda i tako dalje, dođu u takve situacije. Ali često se dešava i da oni uzmu iz tih sredstava pa kupe kola, pa kupe, ne ulože u poljoprivredu. I jednostavno ljudi su kod nas odrasli u socijalizmu gde su znali uzmi kredit od milion i vratit ćeš jedan dinar ili deset dinara. I ovdje, koliko sam čuo, je priča počela od cene brašna. Da, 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 da. I to su, znači, jednostavno nije to osobeno samo našeg sistema ekonomskog. I u Americi propadaju biznisi. I na zapadu propadaju biznisi. Ovde se kod nas stalno očekuje da će reagovati država, pa ako si ti uzeo kredit od Fonda za razvoj Republike, pokrajine, grada, da ti to ne moraš da vratiš. Fondovi su sada počeli da rade pod istim uslovima kao i banke. Privatne banke. I možda je samo, evo vi ste ekonomista, vi znate, možda je malo povoljnija kamatna stopa kad se uzme od državnih fondova nego kada se uzima od posebnih banaka. Pa zavisi sad, kamate dosta toga određuje. Ja sam neko ko ima i privatne, da kažem, kredite i kompanijske. Ukupno imam 6 kredita, skoro 2,5 decenije sam u voljnom dugu. Znači, što se tiče kamata, država vodi računa da sa svojim fondovima podrži određene delatnosti, da li je to građevina, da li je to poljoprivreda, da su to medijske kuće i onda subvencioniše kamatu. A banke imaju kamatu koja zavisi od Libora, od Euribora, od Fedove kamate, koja nekad može da bude nula, znači i manja od ove, a nekada i veća. U proseku je ta bankarska obično veća, ali nije uvek veća. Što se tiče još razlike među tih državnih, da kažem, finansijskih institucija i privatnih, privatne su mnogo krvoločnije u uzimanju menica, zaloge, jemaca, procene imovine, toga koliko vas procenjuju i tako dalje. Država ima također svoje neke standarde, ali možda je nekad složenija, pošto osim finansijske, vodi i razvojnu politiku. Znači, teže možemo dobiti iz kredita nego novac. Tako bi trebalo, a ako dobijete iz kredita, oni su se obično mnogo bolje obezbedili nego neka opštinska uprava, AP, država ili neki fond. Ali imamo danas priliku da čujemo da skoro svako može za sve živo da dobije kredit. Pa, prvo, koliko banke poveravaju zapravo čoveka koji može da vraća taj kredit? Bio bi vrlo kao broker, bio bi vrlo oprezan, to svako može za sve. Apsolutno je pogrešno. Ako uzimate cash kredit, vi možete na sve da ga potrošite. A pazite, sad više ne morate da budete u neodređenom primljenju u nekoj firmi. Znači, možete 3 mjeseca da radite, već imate pravo da podignete kredit. Vidite, u mnogim jedno bankom. Imate pravo, drugo je koliko ćemo odobriti. Na primjer, ako imate platu od 500 evra, niko vam neće dati veći cash kredit od 1000 evra, a ako idete da kupujete na zabrane kreditno, gledat će da vam rata bude do trećine plate. Znači, prilično je baš suprotno od toga što ste rekli. Samo to baš izgleda ovako kao uzeo za sve. Ovdje je kolega pomenuo zloupotrebe. Uzmu investicioni kredit, na primjer, da zasade šipurak, a u praksi kupe neki BMW polo, oni lepo se provode i onda dođe jedan... Ali to su retki slučajevi. U redu, samo da kažem... Dešava se. Nisam sigurno. Pa što se izvršitelja tiče, ja imam iskustva s njima, doduše moje je samo pozitivno, ali s obe strane. Kad su dolazili kod mene, ja sam znao zašto dolaze, uvek sam izmirivao dug, uzimao kredit, program za reprogram i zatvarao sam, a kad sam ih ja angažovao da naplate moje pravo, pravo mojih radnika, pravo moje dece, ja sam na njih bio kivan zašto su toliko neefikasni, zašto to toliko sporo traje, jer je baš druga strana uzela moju imovinu i otišla na Madagaskar da bi meni rekla za šta mi sad nemamo da platimo. Mi sad, razumete? Znači, izvršitelji, oni su i neko ko sakuplja, znači on s jedne strane dolazi po naplatu, možda gospodin Dragan je stvarno prevaren, oštećen, ja ne znam konkretni slučaj, ne zamerite mi što možda ovako pričam. Ma, to je normalno. Ali da znate, ja sam to neko postoji... ko ima... Jeste. I ja vam govorim neko ko ima kredite i ko zna kako to funkcioniše. Što se tiče sad da banka, Dejan je govorio, imaju velike kamate, male kamate, zelenaške kamate. Pazite, znači, vas niko ne bije po ušima da uzmete bilo kakvu kamatu.
Razumete? Skočila je kamata. A prvo ni kredit, a onda ni pod tom kamatom. Kaže, skočila je kamata, ali uzeo si variabilni kredit. Variabilni kredit znači kad padne kamatne stope, vama kamata pada. Ne znam da li ste čuli ikad ikoga ko je hteo da plati veću kamatu kad je variabilna kamata, kad je Libor pao sa 2 na minus. Jeste čuli nekad nekoga? Niste. Meni se to x puta desilo da sam uzeo variabilni kredit, da mi kamata 4%, ali u amortizaciji kamata padne na 2, na 2,5, čak je bila i negativna. I ne meni, nego i mnogim drugima. I čutao sam. Ali mi se je dešavalo i sada. Sada je rast kamata, kad sam uzeo variabilnu kamatu, plaćam više, čutiš i radiš. U praksi, ako uzimate kompanijski kredit, kamate su vam od 2 do 6-7% godišnje. Mi u robi svi imamo zaradu 20-30-40%. I na kraju kad ne vratimo kredit, mi kažemo velike kamate od 4%. Kao sve drugo je u redu. I dva Ferrarija, i vikendice, i ljubavnice. Dobro, sve je okej. Okay. Zadržat ćemo se kod ti Ferrarije i toga. Možemo samo, imamo prilog. Dopunio bih se sam na ove priče, zašto je moj slučaj sa bankama sličan. Koje je bilo 18 i 20, da ne govorim dalje. Kad sam ja uzimao i sve sam to podnosio i sve legalno i tako dalje. Međutim, šta se sad tu dešava? Počinje tu, sad ulazim i u državi. Saša Dragin i Dulić i Subotice, zna ga gospodin ko je bio, i bio je u pritvoru kada je došla nova vlast, oni su izvezli svo brašno. I su nas doterali, ima mnogo takih pekara koji i dan danas i pati, sam i sreo i dolazili, javljali, našli telefon tamo i kaže šta nam uradiše, propade mi porodica, propade mi ovo, plaču i tako dalje, i kukaju i to je. I šta su uradili? Izvezli svo brašno. To je bilo 9-10 godine, kad je to bilo? To je bilo 8-9-10. To su bili, onda je bio Dulić i Saša Dragin. Su bili za te robne rezerve, kako da ih nazvam, ja više ne znam, nisam ja toliko stručan. Ministar poljoprivrede. Nisam stručan, ali znam. I sad, kaže onda naše udruženje, kaže, znate šta, idemo sad, hleb dobijamo, ovdje imam ja to, 30 dinara, brašno 45 dinara. Pa sad, ko je taj ekonomista, nek se pokrije sa tim. Međutim, Mlin, Omoljica, daje meni brašno za što s njima sarađujem i onda ja uzimam iz Višnjice kad se malo stabilizuje, to su muke Isusove. To je neviđeno, omrznete i deca, omrznete i žena. Radniku moraš da platiš, državi moraš da platiš. Pa tad vas i žena napustila, jel? Žena me napustila posle toga kad je uzeli drugi lokal. Nije, kad nije bilo para. Nastavit ćemo priču, kad nisu hteli da uzmu lokal koji se naziva Previše trošimo. Nego kaže, evo, uzmite lokal. Pogledali smo prilog na šta sve trošimo novaca. Ja sam vas, gospodine Nemanja, htela da pitam da li smo mi potrošačko društvo i koliko smo mi potrošačko društvo i da li ulazimo nekako neplanski u te kredite, ne razmišljajući da bi možda išli na neko egzotično letovanje, a onda kasnije to teško i vraćamo. Pa, evo ovako. Primer jedan. Da, primer. Znači, mi jesmo potrošačko društvo zato što se uzimaju za reper Socijalističku federativnu Republiku Jugoslaviju. Međutim, Republika Srbija, on ima 53% javni dug odnosu na BDP, što je mnogo manji od Japanije, od Amerike i od proseka Evropske unije. Također, ako uđemo sada u dug naših građana, kažem, dug, što je veći dug, društvo vam je više potrošačko, tako je zakonitost. Mi smo prilično ispod svih standarda visoko razvijenog potrošačkog društva. U prevodu, mi jako malo trošimo i prosečan Amerikanac, Amerikanka, Milica, Milena, Dragana. On ima... Slušaš, Dragana, da malo trošimo. Da, malo trošimo u odnosu na koliko zarađamo na personalnom nivou. Prosečan dug Amerikanaca per capita i nema. On je mnogo veći po građaninu koji on stvarno nosi, troši i zarađuje nego što je kod Srba. U apsolutnom svakako, ali i u relativnom smislu. Samo kod nas je to novo, pa mi to kad vidimo kao potrošačko smo društvo i svi uzimamo pogrešan reper. Mi kad bi se poredili sa nekim zemljama gde je taj i koncept izvršenja brži, koncept ličnog stečaja gde postoji, gde se to mnogo više uzima, vraća, ne vraća, tamo je zaduženost mnogo veća i potrošački sentiment je mnogo veći. Također ovdje kod nas reč potrošačko društvo ljudi je koriste kao da li da kažem sotona, đavo ili potrošačko društvo kao ili ili mu je, ne zna šta je grđe od toga. U principu ne postoji razvijeno društvo koje nije potrošačko. To je empirija sa planete Zemlje, to nije moje mišljenje. Mislim da mi kao nacije i kao pojedinci trebamo malo i sa time da se pomirimo. I da se edukujemo. I da se edukujemo, naravno. I također fobija koja ovdje postoji vezano za te
kredita od banaka. Što više kredita uzmemo, to je bolje, i što više ima banaka, to je bolje. Postoji nešto što se zove nenamenska potrošnja kredita i to je mimo ugovora. Vi ste da uzimamo više kredita od banaka? Zato što smo de facto ispod prosečno zaduženi. Ali moramo realno da sagledamo situaciju. Moramo imamo realno da sagledamo. Na liniji. Dobar dan, ko je sa nama? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Molim vas da mogu postaviti jedno pitanje. Naravno. Ne bih da se predstavim, ali pitanje je vrlo konkretno. 2017. godine sam dobio spor sa železnicom. Rešenje je postalo pravosnažno i izvršno. Platio sam neku ogromnu sudsku taksu na tužbu. Platio sam taksu na presudu. Kada je sve to postalo pravosnažno i izvršno, ja sam angažovao advokata koji je našao javnog izvršitelja koji je napisao predlog za isplatu i taj predlog pod određenim brojem, mogu da vam kažem, ali ne u emisiji, sve podatke, nalazi se kod u Narodnoj banci u Kragujevcu, kod odelenja za isplatu. Posle 5 godina dobijem ponudu od izvršitelja javnog, kaže izjasnim se. Šta da se izjasnim? Posle 2 dana dobijem spisak nepokretnosti koje se vode na železnicu. I ja se izjasnim, pošto moj dug, relativno, ne dug, nego potraživanje relativno malo, nisam stavljao šapu na raznorazne objekte, nego neku gražu u Vojvode Stepe ulici. 2 meseca je prošlo kad sam dobio od njih vlasničke listove, da koju bih mogao da se izjasnim, dobijem od javnog izvršitelja obaveštenje da je taj objekat pod nekom vrstom tereta. A oni su izvodili, oni mi poslali. I ja 7 godina sam apsolutno sve dažbine izvršio, 7 godina sam išao po zakonu, 7 godina ne mogu da naplatim svoj dug, koji nije veliki. Iznosi oko 5-6 hiljada evra. Teško dati odgovor. Pa evo, pitaćemo ja, gospodina Masakosa. Da, ja sam i sam izvršavao dosta predmeta u mojoj kancelariji protiv železnice, infrastrukture železnice. Postoji više preduzeća železnica, nije jednostavan sistem u okviru železnice. Ima ali više probućemo kratko da... Da, više preduzeća i veliki broj radnika železnice, nažalost, je zbog brojnih transformacija ranijih ministara, ranijih perioda, ušao u razne vrste transformacija i razna preduzeća su tu postojala. I neka preduzeća, kao što su infrastrukture, radnici koji imaju potraživanja prema njima, sudovi koji su presudili, ta potraživanja se naplaćuju. Međutim, postoje neka preduzeća, železnice, gde su računi blokirani i kada je račun firme blokiran, onda može da se sprovede izvršenje na pokretnim ili nepokretnim stvarima. Neka od tih preduzeća imaju pojedine nepokretnosti, neke od tih nepokretnosti jesu od vitalnog značaja i rukovodstvo železnice pokušava da nađe neki način da reši da dođe do isplate. Ali postoje neki objekti železnice koji nisu u funkciji osnovne delatnosti i ti objekti kao recimo neki hotel u Vrnjačkoj Banji i tako dalje, i ti objekti su bili predmet prodaja. Da li je sada gospodin možda predložio da se izvršenje sprovodi na tom nekom objektu koji je od vitalnog značaja za železnicu, onda bez obzira što je takva situacija kakva jeste, postoji neki, tako da kažem, viši opšti interes zbog koga to trenutno stoji, ali ona koji ima potraživanje, to potraživanje, ja ne znam nikoga u ovoj našoj državi kome je država dugovala, a da on od države se nije naplatio. Gospodin Anđus, izvolite. Pola sata smo već odmakli emisiju, što je dobro. Znači, ja sam mislio da će biti dosta sporija. Dakle, ajmo da malo opet lociramo stvari. Ja imam oštro uvo, što dobro čujem još uvijek, i registrujem jako rečenice. Dajte da prvo rešimo problem za gospodina. Šta je problem? Zbog čega je ušao u problem sa tim kreditnim dugom? Je li to može da se reprogramira ili ne može? Da li je problem oko te cene brašna koja je skočila ili je reč o supruzi koja je napravila tu, ne znam, gomilu brljotina?
Šta ćemo sa ovim investitorom koji upada post-testu na to sve i kreće to da ruši u momentu dok čovjek tamo spava? I bez rešenja. I bez rešenja. I šta ćemo opet sa onim Ristovićem? Je li on čovjek nevin napadnut i suspendovan? Ili on za krivičnu odgovornost? Ne može da bude čardak ni na nebu ni na zemlji. I mora se iznaći rešenje za čovjeka. Ako on mora da plati kamate i tako dalje, on mora da plati, ali da se vidi od čega će čovjek da plati. Ne može da plati ako nema posao. Ako mu je oduzet posao i hleb, pa kako da plati? Imamo užasno vrzino kolo i moramo da pronađemo neko ljudsko rešenje. U ovoj zemlji postoji... Problem je napravljen što je na istoj parceli kuća, koja je dakle predmet, je li tako? Znači izvršenja i pekara. Pekara nije bila predmet izvršenja. To je problem. Sve sam ja razumeo, onda išao atak na pekaru. Tako je. Dakle, ko treba sad ovdje da vodi postupak? Za početak MUP. Za početak ovo je za inspektore. Ne za nas u studiju. Pazite, ovo je bilo 2021. godine. Pa to je bilo pre, ušli smo sad u treću godinu. Ja sam govorio na licu mesta. Znači, ovu emisiju gledaju u policiji. I gledaju u tužilaštvu. Vi znate da po zakonu tužilac može da reaguje na osnovu iskazane javne reči. Isto to važi i za policiju. Može dođe inspektor ovdje u sred studija. Znači, zainteresovan za ovaj slučaj. Znači, mi moramo da iznađemo rešenje, jer ovdje ima krivičnih dela ili se ušlo u začarani krug zbog zakonskog dugovanja. Ovdje ima elemenata nekoliko krivičnih dela. Imate misteriozne počinioce sa strane. Počeci od kolege koji radi kod Mastikose. Ne. Ja sam razumio da je kod vas ovaj... Ne, on je izvršitelj koga je imenovao Ministarstvo pravde i kada se desio taj slučaj, Komora i ja lično, mi smo reagovali zajedno s Ministarstvom pravde. Znači imamo reakciju. Odmah je odrađen vanredni nadzor, urađen je zapisnik, konstatovano je stanje spisa. Ministarstvo je sprovelo disciplinski postupak. I vidim da je ministarstvo pozitivno odreagovalo, to je sam gospodin rekao. Međutim, Upravni sud je poništio i rekao da idemo dalje, samo još dve rečenice. Ovdje smo imali rafalnu paljbu, vi imate ovdje u studiju jednu vrstu streljane. Dakle, javila se porodica, zapamtio sam prezime Dečić ili Devčić. Dakle, pa su tu nabrojane ćerke i tako je da ispada da je neko njima otimao hleb. Aluzija je bila, ako ste vi slušali, na gospodina Mastikosu, pa je tamo spomenuto da je reč o mafiji i tako dalje. A ovdje čovjek sedi u studiju do mene, gospodin Mastikosa, i daje rešenje, pomaže toj porodici. Znači, prvi početak te rečenice je bilo u nekakvoj mafiji, a završilo bi se time da je ostala gospođa na vezi. Hvala što je dao odgovor, što je pomogao. Dakle, da vidimo gdje je utrošen taj kredit i o čemu se radi, gdje je savjetovana, dakle, šta da ide u opštinu Beočin. Ona tamo spominje nekakvu misterioznu mafiju koja to ne dozvoja se reši. Imamo problem ovog gospodina, sad što se javio. 7 godina. Dakle, on je potraživao nešto u novcu, pa su mu rekli da može kompenzacija. Pa je on rekao, ovaj može. Pa su mu oni ponudili šta je, onda je on zatražio garažu kao deo imovine Železnice u Vojvoda Stepe. A onda se avaj ispostilo da ta garaža nije, kako se zove, regulisana i on ne može ne mogu da mu daju u ponudi, da izabere nešto što će post festum reći, jao, izvinite, to u stvari nije u ponudi. Dakle, kako su mogli iz Železnice da ponude nešto što su znali u startu da nije za ponudu i on je čovjek to prihvatio i kad je prihvatio, oni mu rekli, e pa puj pike, to ne važi, to... i on sada se vrti u krug 7 godina. Ovo je isto posao i za sudove, i za advokate, i za MUP. I mi to tako sada možemo, ove slučajeve, ne možemo da iznađemo rešenje. Ja nemam te papire. Ja nisam video, ja nisam pre svega ni advokat, ali imam dosta iskustva. Znači, da vidimo te papire. Šta je? Ali znate, još od rimskog prava i od Rima ima ona izreka poslušajmo i drugu stranu. Koju ne možemo da čujemo. Da, mi vrlo često ovdje čujemo samo jednu stranu. Ali mi su važno dve strane u studiju da čujemo obje strane. Ne, nego hoću da kažem, nas je iskustvo naučilo... Ja nisam vidio tu ponudu i tako da. Da, nas je iskustvo, mene u praksi svaki dan mi jednako dolaze i izvršni poverioci i izvršni dužnici. I ono što kažu, istina je jedna, ali verujte... Kome je teže, odnosno lakše pomoći? Verujte, pa... Evo, na osnovu svega ovoga, možda će čudno da zvuči, ali nama, izvršiteljima, je mnogo lakše sa izvršnim dužnicima nego sa poveriocima. Znači da pomognete nekome? Poveriocima. Zašto? Zato što su poverioci na ivici živaca.
prethodio je dugotrajan sudski postupak u koji oni nekada i decenijama su potrošili da bi ishodovali neku sudsku presudu. Prvo, drugo, i onda dođu u izvršni postupak i sada postoje neki socijalni razlozi, ovi oni, zbog čega nešto ne bi trebalo da se sprovede i izvrši. I često mi kao društvo ćemo više da se solidarišemo sa tim dužnikom, a vrlo često sa druge strane je neko takođe fizičko lice. Ja, u ovom slučaju kod gospodina Dragana, ja mislim da je tu glavni problem što je neko bacio oko na njegovu izuzetno dobru i vrednu... Ja kažem, to je posao za inspektore. Naravno. Da, posao za 29. novembar, ne znam. Naravno, ali to znate svuda, kako da kažem, kada su tako dobre lokacije kao što je bila vaša, onda tu čovek koji se još našao u finansijskim problemima pre toga, nekako je, vi ste bili tu idealni u toj situaciji i možda najslabija karika. Ali ne bi mogli da mu dođu do toga da on nije upao u ovoj začarani krug oko ovog kredita. Da nije bilo tog kredita, taj što je namenio da mu otme, ne bi došao u priliku da mu otme. A vas su svi, koliko znam, i voleli kad vam je radila pekara, vi ste hranili čitav kraj, vojsku i sve živo. Ne, to sad, pazite, ja sam, mislim, sad, ajde, vratit ćemo se tome, ali sad da kažem, na meni je na tom placu vršeno već 20 godina. Neki Šestić, Vesna i Šestić, Dragan sa Dedinja, su vršili non stop pritisak preko Marković, Dejana i Marković, Gorica, koji rade u... Radi ona, radi u 27. marta, RZO, kako ga zovu, više ja ne znam. Međutim, oni su tu donosili različite rešenja. Dobiješ rešenje jedno, pa ga obijaju. Tu imam različite rešenja. A na koju temu rešenja? Na koju da se otme plac i da se otme, da se da investitoru. Meni su nudili sasvim ništa njihovo, sad moram tako da kažem. Jedan zid pokriveno ovako, ništa ne rade, žive od nečemu, ne znam nigde, izdaju to, zapali se kuća, ja gasi i tako dalje, neradnici, ano i neke tuže, za to i rekli su kao međutim. I sad, odošeti, ja nađem investitora koji hoće da prihvati. Odem u opštini i kaže, ovde je bačena šapa, ne možemo ništa. E, izvinite, gospodine Masnikovac, baš to, ovde je bačena šapa. Tako je. Meni je jako interesantno to. Dakle, postoji, da li postoji ta neka sprega? Kako su znali da bace šapu? Jer ne bi mogli da bace šapu da... Između investitora i izvršitelja. I koliko mi možemo prosto da stanemo na put tome? I da li možemo? Vidite, pa društvo, svaki sistem, ako se okrenemo recimo na medicinu, na čovekov sistem, svaki sistem je sklon napadima sa raznih strana i svako pokušava u sistemu, tako da kažem, da nađe neke rupe i da to zloupotrebi. Kada je čovek u organizam slab, kada mu imunitet nije jak, onda on brzo postane žrtva virusa. Tako i čovek, da kažem, koji upadne u neke finansijske probleme, on bi možda u nekoj redovnoj situaciji mogo da se izbori sa tim, da angažuje... Ali čekajte, zar nije etika? Etika nije takva da mi treba da pomognemo tom čoveku, a ne da mu... Sad ja upadam... Naravno. Jel to neko dojavljuje? Dakle, počela je priča tako što je on uzeo kredit. Da nije uzeo kredit, ništa ne bi bilo. Onog momenta kad je uzeo kredit i kad više nije bio u stanju da ga isplaćuje, tog momenta nastaju problemi. Da li to neko onda iz banke telefonira nekom i kaže, e, ova je u rupi... Upravo, koji je taj put? Znači, nešto slično kao ovi, kako se zove, pogrebna preduzeća. Znači, odmah javljaju, čim neko umre jednim drugim, ovi s bolnicem javljaju. Je li to u pitanju ili šta? Odakle njima informacija da je on u problemu i sad oni kao upadaju kao kopci? I ko su to oni? Jeste čuli za to? Pa ja znam gospodina Dragana i njegov slučaj već godinama. Ja koliko znam, na toj parceli je bilo više suvlasnika, on nije bio jedini, znači on je u startu imao samo jednu šestinu, čini mi se, stana, u prirodi su te kuće bila tri stana, znači tri stana su u toj kući bila, vi ste bili faktički vlasnik jednog stana, ali taj jedan stan se vodio na njega i suprugu, na vas i suprugu, pa je svako imao po jednu polovinu, odnosno šestinu. I ostale vaše komšije su već postigle sporazum sa investitorom oko rušenja
te kuće. I ostaje samo on. I ostaje samo on i pošto je postojalo to što je ušao taj problem. I tako dalje. Ali hoću da kažem ovo što sam poredio sa organizmom. Mislim, čovek kad dobro posluje, on može da vraća kredit. Možemo da pogledamo ako kamera može da prikaže. Iako je visoka kamatna stopa, ali kada... Evo, kredite samo prema kamere. On mogao da vraća ili nije mogao vraća? Ili u startu mogao pa kažem... On je u startu, pa kad je Dragin i kad su bile robne rezerve, pa skočila cena, pa je upao te finansijske probleme, pa je onda posle supruga pozemljivala neki novac, pa je na kraju... Imamo pet elemenata. Da, da. Dakle, ova zelena površina... Ova zelena površina je, znači, pripadala vama i vašoj supruzi, je li tako? Tako je. Tako i tačno na jednom delu ovde gde je ugao, ako se ne varam, je bila pekara, je li tako? Prednji deo. Tako. Ovaj, evo, prvi, prema gde je izlaz. Da, ali ako pogledamo, evo, sada kao pravnica, ja sam jedini ovde pravnik, kada su lica suvlasnici na nekoj nepokretnosti, oni se vode kao u zemljišnim knjigama kao idealni vlasnici. Oni mogu faktički da podele tu parcelu ko šta koristi. Gospodin je ovde podigao u potpunosti nelegalan objekat u dvorištu, ali to celo dvorište pripada formalno svim nosiocima... Celoj celini, to je. Celini, sada vaš prekinam. Čekajte, izvinjavam se, da li je nelegalno izgrađeno? Nije. To je dvojna garaža... Bez građevinske dozvole, ali tako? Da, da. Nemate od 69. godine je dvojna garaža. Ja sve sa dozvolama i pretvorim poslovni prostor. Ali sa dvojne garaže vi ste napravili objekat od 220 kvadrata, ali tako? Ne, ja sam dozadio, potkrolje sam stavio zašto je bila ravna ploča i počela raspad. Ima tri etaže. Tri etaže. Suteren, sprat i potkrolje koje sam ga naknadno. Tu se radi o dosta složenim imovinskim odnosima. On, gospodin, nije imao mogućnosti to finansijski da proprati. Sve je to propraćeno. Lokacija je za investitora postala interesantna. Ostali suvlasnici su zaključili sa tim investitorom sporazum oko buduće zgrade i tako dalje. I vi u toj celoj situaciji u kojoj ste došli zbog tog nekog kredita kog niste mogli da otplatite. Žalio sam se i tužilaštvu pre 15 godina, imam tu odgovore, iako sam se non stop bojao, evo šta sam doživio. Znači, tu ima i fizičkog obračuna. Znači, to su te isto koji su, taj koji je zet bivšeg predsednika opštine Zvezdara, neću da govorim koji i kako, ali to je zet, ja sam saznao pre 3 godine koji i šta je. Znači, na meni je tako... A kad je ovaj napad bio, u kom periodu? To je bilo letos. Sad ovo leto, 2023. godine. Da, mislim sad, 2024. 23. sad je bilo leto, 7. meseca. A čekajte, vas nisu ranije isto napadali? Napadali, ali rečima, ja sam se toga bojao i objašnjava policija. Je li došlo neko? Pa došlo kad sam, došlo je, razumete, kad došla je hitna pomoć i policija, kad su me već tizali sa zemlje i odali u... I da li ste podigli prijavu? Ima i krivična prijava podnete. Protiv koga, protiv NN lice. NN lice. Vi ne znate tačno ko je to izvršio. I još uvek se ne zna ko je to izvršio. Međutim, ima i ko je išao za mnom i govorio, pojašćete mrak. Ima i skrova na zglave devojka ko me pratio od mog objekta do tramvajske stanice i išao za mnom. Da je taj pojedinac išao za vama, da me to govore, ste rekli... Da, kaže, pojašćete mrak, pa vraća se nazad. Ste rekli policiji to? Ste dali iskaz? No, policiji, ja sam policiji rekao, otkažite poslušnost. Oni 15 minuta dogovaraju se sa načelnikom, a ovde je bio zamenik komandira, ne, moramo i na kraju, ja nisam izlazio, nisam i na kraju uzeli, ruke su mi, bio je tu i gospodin Uglješa Gregor, kad je poludeo ovde, kaže, su mi bacili ruke na leđima kao da sam najveći kriminalac i pored komšije, pored svega, koji sam ja svoju pekaru pretvorio. Zamenik ministra ekologije, Miša Milosavljević i njegova supruga i deca sam pretvorio koji su spavali. Nigde nije bilo u tom kraju, nigde nije bilo deca sa sklone, osim moje pekare dve ploče. Ceo kraj, kad god su bili bombardani, oni su bežali kod mene. Ja sam pretvorio pekar. Sada se razumeo. Ja ovo nisam razumeo. Vi ste napadnuti, vi ste udareni, ide čovjek iza vas koji vam preti. A ne, to je bilo pre toga kada je pretio on. I policija ne reaguje na njega, nego na vas. Nisam razumeo. Ne, ono je pre toga pretio i onda ja govorim šta mi se dešava, međutim to ništa se ne dešava. Ili ima istrage, ili imate neki dokument? Dokument sad ima za ovo, kad sam već napad. Imam sve dokaz. A dokle je došlo to? Dokle je došla ta istraga? Jeste to obavešteni? Niko, samo dao sam iskaze i ništa više. I čekate? I čekam. A među vremenu javno tužilaštvo odbilo je kao moj zahtev i
kasacioni sud za 10 dana. Je li pisala policija krivično prijavu? Odmah je odgovorio. I samo kratko imamo i uključenje i prilog. Samo kratko da vas pitam, ko sad živi na toj parceli? Sad ne živi niko, oni su porušili, ostavili objekat, me ovi srušeni, onako to je jedan haos tamo i to i za zagađenje za okolo. Porušili su one, ljude su iselili od tu, dali su im šta su im dali, ali kad sam ja dao sudsku zabranu, oni su stavili neke najloni, sad tu i pasovi, i miševi, i svašta, i moj objekat koji 140.000 ima inventara unutra. Ja sam dobio ovdje ovoga povrat pred 2 mjeseca od Aleksandra Ristovića. Kaže da iznesem stvari iz pekare, mi smo ga opominjali, kaže on nije. Niti su me opomenili, niti rekli. Ja sam tražio, imao sam para. Tražio sam da uđem unutra. Ne, nema dete. Oni su ih preneli u neku garažu koja prokišnjava. Da idemo, tako Milena? Dakle, upravo na sličnu temu. Da, imamo jedan prilog pa ćemo da ga pogledamo, pa ćemo onda posle da prokomentarišemo usluge. Mi naravno imamo i nekoga na vezi. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan, da li se čujemo? Neko nije bio strpljiv. Budite malo strpljiviji, molim vas. Pozvaće ponovo, sigurno. Evo, pogledali smo jedan prilog i isto jednu situaciju. Da malo prokomentarišemo o tome. Pa vidite, ovako kako je snimljeno, zaista otvara brojna pitanja. Ali ono što meni generalno pokazuje se na osnovu toga, to je da ljudi često misle da u izvršnom postupku neki izvršitelji, koje narod pogrešno naziva privatni, tamo naplaćuju nekoj sirotinji, nekom ko nema neke dugove. Da razjasnimo, postoje samo jedna jedina vrsta izvršitelja, to su javni izvršitelji. Naravno, javni izvršitelji. E sad, šta je suština? Samo jedan deo predmeta pred izvršiteljima se nalazi zato što neki građanin ili firma ne može ili nema u tom trenutku sredstava da plati. Međutim, veliki broj slučajeva završi u izvršenje zato što neki čovjek, neki građanin se ne slaže sa shvatanjem onog drugog građanina. A taj drugi građanin, možda njegova sestra, brat, rođak, supruga, sin i tako dalje. I on neće da postigne sa njim bilo kakav dogovor. I taj drugi građanin je prinuđen da vodi sudski postupak. Sud donese prvostepenu presudu. Ali on i dalje smatra da je u pravu. I on ne prihvata tu presudu. I on se žali višem sudu. Pa tako da kažem, što bi narod rekao, tera do Strasbura, do Vrhovnog suda. Dobro, ovdje imamo dve stvari. Da, i takve situacije. Otac koji pokriva sina, kaže, došli ste kod mene, a dužan je sin. Da. Dakle, da vidimo, ovo malo prvi gospodin... Evo, gospodin Antić, vi ste pokušali da objasnite. Pokušao to da objasni čovjek, znači, je li to igra senki? Jel se to sme? Da li se to sme? Jel oni dele domaćinstvo? I onda kao, nisi došao kod mene, to je moj sin pravi duje. To je jedna stvar. I druga stvar, da objasni kolega Mastikosa nama svima, odakle taj pojam među građanima se uvrežio privatni izvršitelji. To je jedan laički pojam. Nema privatnih izvršitelja. Zbog čega je njima to sada tako uvetu građanima kao... Pa znate zašto? Zato što dugo godina su postojali sudski... Kao ti si privatnik. Da, postojali su sudski izvršitelji i kada je 2011. godine donet novi zakon o izvršenju i obezbeđenju, zakonodavac u tom trenutku nije našao adekvatan izraz za drugu vrstu izvršitelja koji nije sudski izvršitelj. Ali 2015. godine donet je novi zakon i novim zakonom je to pojašnjeno jer su javnim izvršiteljima preneta javna ovlašćenja i zato su javni beležnici, javni izvršitelji. I nema privatnih izvršitelja. I nema privatnih. Ali čekajte da vas pitam, a da li može, pre nego što gospodin Antić odgovori, da vas pitam, da li postoji način, na primjer, ja ukoliko potražujem dugovanje od nekog dužnika i da baš izaberem kog hoću izvršiti. Naravno. Znači da je ipak na neki način privatni. Ne, fizička lica i privreda imaju pravo da izaberu ko će sprovoditi tu sudsku odluku. Ako su u pitanju potraživanja javnih preduzeća, Infostana, EPS-a i tako dalje, onda sistem, program sam bira po sistemu. A ako su privatna fizička lica, onda može... Lekara, državni lekar. Da, da. Upravo tako. I onda se biraju oni najrigorozniji. Ne, ali vidite, bez obzira na to,
sve vreme postoji sudska kontrola rada izvršitelja po pravnim lekovima, po zahtjevima za otklanjanje nepravilnosti i izvršitelj u milimetar mora da postupa u skladu sa zakonom. Ako ne postupa, građanin može da se obrati sudu i sud će odlučiti. Ali samo želim jednu stvar vezano za ovaj prilog, zanimljivo je. To ljudi, možda oni koji nisu u praksi, ne shvataju na taj način. Ako postoji, tako da kažem, očigledna možda nepravda neka u sudskim odlukama, onda građani neće da postupi po toj odluci. A ako je odluka zaista pravedna, onda se desi da se dobrovoljno postupi po sudskoj odluci. Međutim, mi imamo situacije koje dođu kod nas izvršitelja i mi smo dužni da postupamo po sudskoj odluci. Ali i nama nekada bude jasno da ta odluka baš nije pravična. I gde je tu etika? Pa tu vi možete imati ličnu etiku, ali vi morate da postupate po sudskoj odluci u milimetar kako znači, ona... Znači, vi morate nekoga da isilite, iako smatrate etika, da to nije u redu. Etika, zakon je zakon. Znači, ali šta hoću da... Ali ukoliko je nepravda u pitanju... Ne, on da, kaže ako je zakon... Znači, ako je presuda... Pa da li možete da kažete ja ovaj slučaj ne bi da vršim izvršenje? Ne možete da kažete ne bi. To je upravo ono što razlikuje javnog izvršitelja od bilo koga drugog, zato što on mora da sprovodi sudske odluke onako kako glase u milimetar sa zakonom. E sad, ono što ljudima je nejasno, kad su u pitanju javna preduzeća, tu nekako postoji malo razumevanje, pa onda javna preduzeća dozvoljavaju da se to plaća u ratama i tako dalje i negde prećutno dozvoljavaju da se postignu neki sporazum. U toku izvršnog postupka uvek može da se postigne sporazum sa poveriocem, sa drugom stranom, ako druga strana hoće da pristane na neku vrstu sporazuma. Međutim, vrlo često neće, jer ona ima sudsku presudu, ona se sudila, tužila godinama, dobili su tu sudsku presudu i oni hoće da se ta sudska presuda izvrši. Tako, nastavit ćemo na tu temu, znate, samo da... Koliko mi imamo efikasan sistem, ekonomski, nema odobravanja kredita bez efikasnog sistema naplate. A upravo sistem izvršenja je taj koji garantuje onome ko daje sredstva da će ta sredstva biti vraćena. Pa nadamo se. Ali imamo još jednog gledalaca na vezi. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan u programu. Ja sam teo da vas zamolim, da vas pitam. Dobio sam od nacionalne službe, žena mi dobila, nije radila nigde, da otvori radnju 160.000 dinara. Radila je pola godine i uplaćivala je redovno. Pola godine nije mogla, jer dobila je na godinu dana. Pola godine nije mogla da plaća, propala. Otvorile se velike firme, ne može da radi. I prijavila je, ćerka je preuzela, pošto ne živi sa mnom, preuzela je ona, ali je promijenila broj PIB-a i broj rešenja, broj radnje. Nije znala da ne sme to da radi. Međutim, ja sam dobio 160.000, a sad me terete nacionalna služba, ja kao penzioner bio sam žirant koji primam 123.000 primam penziju i meni je stigao sad da ja plaćam 360.000. Da li je to moguće posle 9 godina? Hvala. Da li postoji, je li to zastarelost ili nije? Evo, hvala vam na ovom pitanju. Gospodine Antiću, možemo da... Imate neku ideju? Ja bih samo rekao da evo, zašto je javni izvršitelj, znači zovu se javni, ja kao biznis ne pričam, jer štite javni interes i rade po zakonu. A zovu se javni zato što oni rešavaju i dužnika i poverioca. Znači oni nisu kao pali s Marsa, s neba, s kruške. Znači neko ih je angažovao sa čitapom, sa razlogom na zakonskoj osnovi. A ne može pravo mene da ne vratim, da bude veće pravo od mene da se naplatim. To su jednaka prava od rimskog prava. Čak i u precedentnom američkom pravu su jednaka prava. To je prva stvar. Druga stvar, vi ste pomenuli kao mogu ja da neću to. Kad vi budete nekoga utuživali, sud, naplata, blokada, pa izvršitelj, vi tada možete da birate gospodina ovde ili nekog drugog. A kad ja vas jurim, meni važi isto pravo, ja mogu da biram svog, ali ne možete da birate... A ko mene brani ukoliko ja vam konkretno dugujem? Vas...
prvo... A ko bi vas trebao da brani pa ako ste dažni? Ne, ako imamo kršenje zakona, štiti vas policija i tužilaštvo. Evo konkretno ko gospodina brani? Šta, ja se izvinjam, ja ne znam konkretni slučaj, ali evo uzet ću vaš slučaj. Ako je neko ko vas juri, zove, nasilnik, imate uhođenje, imate pretnje, pretnje preko poruka, to su krivično delo, pretnje preko mailova, zakazivanje, nemoj da ti dođem, samo morate da se obratite policiji, možete da tražite, da kažem, zaštitu zakonitosti. Ali on nije dobio ništa, o tome se radi. Oprostite, ne mogu da uđem, nisam advokat, nisam tužilac, ne zamerite mi stvarno, bilo nezahvalno da pričam, pošto sam vidio da je slučaj ekstremno složen, idealne celine, ljudi sad ne razumiju šta je idealno vlasništvo, šta je podeljeno vlasništvo itd. Htio bih da kažem još jednu stvar. Ovdje su bili otac i sin. Neće da ih pusti otac, ja imam sina, neće da ih pusti u kuću kao tražite sina. Zakon je tu vrlo jasan. Vi uopšte ne morate da budete vlasnik stana. Dovoljno je da tu živite, boravite, da imate prebivalište ili boravište kao dovoljan zakonski razlog da neko zakuca na vašu adresu. Što u praksi može da se desi. Da za neke potrebe neki student iz inostranstva ili iz Srbije dođe kod vas u Beograd. Vi ga prijavite, mogu da živim kod vas dok studiram. To svi rade po Beogradu, tetka, baka, ko koga ima. Ona ko ima neki dug sa sobom koji nosi, na primjer, iz Leskovca, iz Kraljeva, iz Valjeva, taj dug prati njega gdje je u boravištu ili prebivalištu, to uzimam sada kao sinonime, i policija... Ali nema vlasništvo. Čekajte. Ne, uopšte ne mora da ga ima. Izvinite, ne mora da, dobro, ali kako... Dolazi izvršite, ima po zakonu. Dolazi, ima pravo da zapleni pokretnu imovinu iz tog stana. A ja kao vlasnik... A ja kao vlasnik imam pravo da tražim izlučenje te imovine, samo mora da imam dokaz o vlasništvu nad njom, bilo da je televizor, poklon, novčana sredstva, nakit, da li moje ženino i postoji način kako se utvrđuje i vlasništvo za slučaj da nemam papir, ugovor, izjava, dokaz, svedoci i tako dalje. Znači, dođu izvršitelji popišu. Apsolutno. Koga dovodite u kuću. Apsolutno. Jeste, ali pazite, dođu popišu moju imovinu. Tako je. Neki, eto, moj rođak živi tu. Oprostite, prvo morate pasti ko dolazi. Drugo, nije kraj, imate pravo da tražite izlučenje. Tako je. Samo moraš da dokažeš. Da li je tvoja? Možda je njegova. Frižider, tako? Ali zamislite, vi sad potražujete 300 evra od nekoga ko živi ko podstanar. I vi tu uđete i sad gledate nameštaj. Otkud vi znate ko je šta kupio? Sad sam tu htjela da vas pitam. Kako neko zna ko je kupio frižider u mojoj kući? Pa dokazuje se. Neću da čuvam svaki račun. Vidite, nemojte da prijavljujete svakoga. Pazite gde izlazite, zaobilazite mrak, pazite s kim se viđate. Ili čuvajte račune 30 godina. Čuvajte račune, ali ima zakon je predvideo i kad nemate račun kako se dokazuje vlasništvo. Da li je državina, da li je izjava, da li su vas, ima prosto zakonski okvir. Ni meni se ne sviđa, samo kažem takave i važi za obe strane u oba slučaja. A vidite, moj slučaj, otete imovina sa dokumentima, sa papirima, sa cijelom, ono, znate šta je preduzeće, arhiva, svake završene godine, sve je to otete. Ja nisam razumio, ko je oto imovina? Oteo DG Invest, investitor, saradni sa izvršiteljem Aleksandar Ristović. On im je omogućio, ovi oteli uništili. A šta sam mogo? A kako mislite uništili? Šta su radili? Bacili? A uništili, bacili u jedan podrum gde kaplje od ozgo, voda, i onda kaplje, to su senzori, motori, električni. Da li ste vi imali pravo da dođete po to i odnesete? Nikome nije znao, on mi šalje posle dve godine, šalje, kaže, dođi da podigne, a kao da je on među vremenu meni slao, ništa nije slao. Ja sam njih zvao, imam ja para tu, imam ovo, ono, ništa. Dođi, kaže, samo reci. Možda su smatrali da u tom momentu nemate gde da odnesete sve te stvari, pa vam zato nisu dali. Ili šta god. Pazi, ja, prvo kako mi je oteo, a ja da uđem unutra i da vidimo šta, mislim, pazite sad, djede, pa snašu bi se, ne znam šta bi uradio, možda bi negde, ali nije me mene on upomenuo, ili ako kaže, mi ćemo da ti složimo stvari ovde, pa ja ću da kažem, e, ovde ne smije da kape, stavio bi od ozgo najlon, ne posle mjesec dana, ona je voda ušla u motorima, u svega i sad dođe ti izbasi stvari. Koje su to bili? E sad ovo je, pazite, ono što govorim još pre 12 godina kako je vršeno. Evo ga, javnom tužilacu 2012. sam se žalio tužilaštvu. Ovo je podnesak, a ovo je njihov odgovor. Pa evo, vidite vi ovako kako se tu razumete i te korupcije i te mahinacije šta se dešavaju i pojedinci što zloupotrebljavaju i tako dalje. To je nemoguće. Da. Imali ste uključenje malo pre gledalca. I tamo opet imate 3-4 udice. Znači, ona je uzela 160.000 dinara za nešto. Oni imaju prosječnu penziju 23.000. Pa više nije mogla da plaća to. Pa je onda, nisam razumio šta, preuzela njena čerka. Pa je onda Žirant bio taj nesrećni muž, suprug, sa tom penzijom od 200 evra. I na kraju mu je narastlo to na 360.000 dinara.
Ja sam razumela da ima, da ima penziju 125.000 dinara. Ne, ima penziju 23.000. Ja, dobro. Ona je uzela, 120, uzela 1.000 evra i došla do pola, tako kaže je. 506 evra. Ali kaže da je greška učinjena jer je PIB promenjen firme i da je samim tim, znači te uplate koje su rađene... Ko je promenio ovoj... Čerka. Pa. Kaže da je greškom pa promenila. Pa onda, šta da radimo sa čerkom? Pa, pita čovjek živan. Da li može da mu se pomogne nekako. Pa ja bih volao da mu se pomogne, ali... Za... Sad treba tu advokat da vam bude u studiju i da mu objasni, da kaže gde su prekršili zakon. Što svesno, što nesvesno, što iz neznanja, što iz, ne znam ja, želje da prežive i tako dalje, da nešto naprave. Mm-hmm. Imate tri greške u nizu. Onoliko koliko sam uspio da čujem za minut. Da, ali čovjek nije kriminalac. Mi ćemo sad da pogledamo prilog baš na konto toga. Dakle, tri greške. Zove se kada dajemo novac na zajam. Priču za što sam pogledali ja smo prilog, može, naravno, samo moment, ja se izvinjam, samo moment. Sa tim, dakle, tak. Pogledali smo prilog u vezi sa pozajmljivanjem novca kada su fizička lica u pitanju. Ja bih samo pitala jednu stvar, a nastavit ćemo naravno i na o vašem slučaju. Pitala bih pitanje, a to je kada dug zastareva i šta se tu dešava? Dakle, da li neki ljudi praktično koji su, koji vrlo dobro barataju zakonom, upravo igraju na tu loptu da dug zastari ili da prebace svoju imovinu na nekog drugoga i da na taj način nikada ne plate dug koji su napravili. Pa vidite, u medijima se dosta eksploatiše to pitanje zastaralosti. To pitanje zastaralosti 10 se... 10 godina, navodno. Da, ali to pitanje zastaralosti se podiše na takav jedan pijedestal da dobija potpunu suprotnost samom smislu i građanskog prava i svega, bukvalno se dovodi do tog nivoa da se je više u pravu onaj kome je zastareo dug nego onaj kome nije vraćen dug. Ali znate, evo ponovo da se vratimo na to rimsko pravo. Koji je rok za zastarivanje duga? Zakon o obligacijama je centralni zakon naših dužničko-poverilačkih odnosa i on ima tačno propisane rokove zastarelosti. Znanja radi gledalaca, opšti rok zastarelosti kod nas je 10 godina. Postoji jednogodišnji rok zastarelosti od jedne godine, to su za komunalna i slična potraživanja, voda, struja, parking, servis i tako dalje. A to sam razumio, znači ako ne plati godinu dana, šta ne stine? Javna preduzeća svaki mjesec dostavljaju račune, ako ona u roku od godinu dana od istavljanja tog računa, odnosno dospeća računa, recimo Infostan za mart 2023. godine zastareva 1. aprila 2024. Što znači izvukao se što nije platio ili šta? Da, to značilo bi potencijalno, i to ljudi misle, kao i vi sad što ste na prvu loptu rekli, međutim, ali, postoji i ono ali, ili međutim to što vi kažete, što javna preduzeća vode dosta računa o tom roku i po pravilu ona zbog tako kratkog roka jednom godišnje ili dva put godišnje utužuju to. Nesreća našeg pravnog sistema i života jeste dok je sud bio nadležan, što sud nije imao dovoljno kapaciteta da toliki broj predmeta obradi, pa se dešavalo da ti predmeti budu samo predati u sud, a tek posle 3, 5, 10 godina budu ekspedovani građanima. I onda građani znači, misle... Znači, izvinjam se, javno preduzeće kome dugujete... Ako reaguje opomeno... U roku. Ne, podnese predlog za prinudno izvršenje. I vama više ne važi, to isteklo, nije isteklo, ništa, gotovo. Znači, predmet u građanskom pravu nema kao u krivičnom apsolutne zastare postupka. Ako je postupak pokrenut pred sudom... Više nema zastarevanja. Nema zastarevanja. Postoji i trogodišnji rok zastarelosti, recimo kod štete, 3 godine od nastanka štete, subjektivni rok, 5 godina, objektivni rok. Postoje posebni rokovi za zastaru u privredi i tako dalje, ali sad da gledao se ne bi... Tako da je minimalna šansa danas da se izvuku. Danas pravne službe reaguju. Reaguju pravne službe, ali ono što... Znači, mi to znamo, to u rimskom pravu se zove i danas prirodna obligacija. I ako ste vi meni pozajmili pare i prošlo je 10 godina od kad ste vi... meni pozajmili. Vi, ako meni isplatite zastareli dug, vi ne možete sudski da ga
potražujete, zato što ali, se smatra da je to prirodno. Ali ukoliko sam ja vas tužila, sačekajte da vas pitam to. Znači, to je ukoliko sam ja vas tužila u toku tih 10 godina, posle 3 godine, ne. Šta onda se dešava? Prekinuta je zastara i možda ćete vi dobiti sudski spor, možda će sud ali reći... Ali nema zastare automatski. Ali, ako dođe do, dakle, utuživanja, do nema. Prekida se zastara i kada sud donese presudu, vi imate rok od 10 godina da pokrenete postupak prinudnog izvršenja. Zastara ti je samo, pujtike ne važi, prošlo da niko ništa nije primetio. Ali još jedno, zbog čega neki slučajevi posle 2 godine se reše sudskim putem, a neki možda lakši slučajevi traju po 15-20 godina. To je već za sud pitanje, da su zato problemi predmeti. Ne, pa zaista ovo je pitanje, zato što gledaoce to zanima. To je pitanje za sud. Oni kažu da zatrpani su predmeti, toga smo se naslušali. Znači, Stara Pazova, konkretno, sud je pretrpan predmeti. Neki ekspeditivni sud, negde rade sporije, neki su prilježniji, neki su vredniji, neki su... Negde... Ili možda, a pazite, možemo da imamo isti sud, pa opet neki slučaj ide brže, neki sporije. Pa, jedan sud je vredniji od drugog. Zato se i vrednuju tamo unutar suda. Ja se baš nadam da je tako. Gospodin Anđus, ima još jedna situacija. Možda gospođa ima sve papire o postojanju duga, a koleginica njena ima samo dokaz svedoke koji su bili prisutni. Nedostaje papirologija. Znači, vi imate više dokaznih sredstava da dokažete kao ovaj prilog što je bio. Znači, o potpunosti se obezbedili. Ali, znate, setio bi, u narodu postoji jedna izreka, ako hoćeš prijatelja da izgubiš, samo mu pozajmi pare. A upravo smo to i govorili. Bolje mu pokloni. Mi imamo nekoga na liniji. Dobar dan, ako ste bili dovoljno strpljivi. Čuti! Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan, utišajte samo televizor. U programu ste. Utišali su, halo. Da li nas čujete? Pa ja vas čujem, vi mene čujete. Odlično vas čujemo. E, imam za sudskog izvršitelja jedno pitanje. Izvolite. Bio sam pre 5-6 godina dužan 500.000. Ili me čujete? Čujemo. Bio sam dužan oko 500.000 dinara, sad ajde, sa kamatom, dugom i svemu. I sve sam platio. I dobio sam od sudskog izvršitelja papir da sam sve isplatio. 5 puta sam ga pitao da li je sve plaćeno. I on mi je rekao da je. I sutradan, oko 9 sati pre podne, dođe kurir, ne mogu da kažem ni mesto, ni kako se zovem, izvinite. I dođe kurir iz suda i kaže, molim vas, gospodine, da dođete kod sudskog izvršitelja. Ja dođem, on kaže meni, gospodine, dužni ste još 150.000 dinara za sudske troškove i advokate. I sad možete vi meni da objasnite ko je u pravu? Ja ili sudski izvršitelj što mi je dao papir da sam ja sve isplatio? Hvala vam na uključenju. Ovo je otprilike i jasan negde odgovor. Ko će da odgovori? Može i gospodin Andrić. Evo, izvinite što da ne mislite da vam se mešam u profesiju, ali ja sam živi primer s obe strane i baš životom poslovnim svedočim. Žao mi je što čovjek možda nije razumao, možda nema, možda mu se dešava, sad ne bi to da komentarišem, ali jedno je nominalni dug koji ste uzeli, na primjer, kredit od 500.000 dinara. Onda imate kamatu koja može biti redovna, zakonska, može biti crvena kamata, a može biti i LIBOR stopa koja je on u ugovoru o amortizaciji imao amortizacioni plan po stopi od 2%, ali u praksi ona otišla na 12%. I onda da mu je to stiglo. To mu ne piše u inicijalnom amortizacionom planu, ali je njegova obaveza kako se kamata bude povećavala. Dalje, onaj što ga je tužio ima troškove izlaska na sud kroz advokata, kroz, na primjer, možda je neko veštačenje, možda je neka revizija. Izvršitelji imaju pravo naknade i nagrade. Naknada je, na primjer, ne znam, troškovi su gorivo, a ima nagradu, na primjer, 1%. Dajem sad provizorni primjer. Izlazak na ročište po advokatu je 100-200 evra. Imate sudsku taksu koja je, ispravite me, 10.000, 20.000, 100.000, 500.000 za pokretanje predujma na stečaju. 2 miliona ja sam plaćao da uopšte predujam da uzmu da krenu u postupak. To na kraju sve pada na stranu koja je izgubila i koja je neto dužna. U praksi čovjek kad uzme kredit od 500.000, misli da je dužan 500-520 kao uz kamatu za prvu godinu, a ne zna da, pošto su ga utužili, stižu i ostali sudski troškovi koji, ovisno od izvršitelja,
advokata, revizora, suda mogu da čak i dupliraju taj iznos. Ja sam lično svedočio tome. A rešenja mogu čak da budu podvojeno. Ja sam dobio i na jednom rešenju i na dva rešenja. Dug pa posle kasnije stigne, prosto ljudi nisu stigli da obračunaju svoju naknadu i nagradu, stigne, dođe, jednostavno platite. Ni ja ne volim što je tako, ali tako je. Na kraju krajeva, ljudi žive od toga. Ali znate zašto je to tako? Ne, ja ne kažem da je to loše, samo konstatujem. Šta hoću da čisto gledalcima kaže? Vi kada padnete u docnju, da kažem u dužničku docnju, vi onda, tako da kažem, to je isto kao kada ispadnete sa broda u more. Vi dok se ponovo ne popnete u brod, vas talasi nose na sve strane. Nikako paluba. Znači, nikako da dođete do toga. I to jeste tako. Znači, vi ne treba da, po meni treba da se vodi računa kad se čovek zadužuje. Evo, slušali smo ovog prethodnog gledalca koji je od Nacionalne službe za zapošljavanje dobio podsticajna sredstva. Država daje podsticajna sredstva za samozapošljavanje, ali ljudi pomisle da su to bespovratna sredstva ili pomisle da će to lako vratiti. Pa pomisle, ako sam uzeo od Nacionalne službe, pa neće valjda država tražiti ta sredstva od mene. Znači, često se zaboravlja da to što se na neki način nudi, što se daje, vas popadavaju, tako da kažem, razne reklame, živimo u potrošačkom društvu, ali da bi uopšte postojao bankarski sistem, da bi živeo i tako dalje, normalno je da čovek ode da od neke ustanove pozemi pare, a ne da uzme od zelenaša pare, da se daju određena sredstva obezbeđenja. Osim ako nema drugi narod. To 500.000, to je takav mamac. Da. Jer to nije ni preveliko, da. Ni premalo. Znači, to je ono, a ono da imaš u glavi, ma to mi dali. I onda kao, uzao sam 500.000, majkom, da li je to dovoljno, možda i nije za posao, i onda dovoljno neki član porodice da kaže, ma daj mi 100.000 od tih 500, lako ćemo to da vratimo, da premostimo, i tako to krene da se krčka, da se krčmi, i na kraju se u taj osnovni posao, kao osnovna zamisao, i ne uđe. Ili opet se uđe u taj posao, a ta sredstva su nedovoljna za ambiciju koju ste planirali. Ja ne znam šta ste planirali sa 500.000, mislim, pričamo o dinarima. Često ih ne namene za posao, samo da dodam, znači, ne da mora da vrate, neka, nego ode na more. Tu pojedu. Hoću da kažem, pojedu to. Ali, gospodine Anđes, vi ste pomenuli porodicu i mi stalno govorimo o dužniku. A u stvari, dug kad se napravi, on se najčešće ne tiče samo jedne osobe, nego cele porodice. Upravo, gospodine Đurđevski, kako je vaša porodica reagovala na vaš... Davno sam, što se kaže, od tamo od 88. I šta se dešava našem društvu? Mi ovdje sad govorimo sve pravno, kako trebalo, šta trebalo i ovo. Mi vidim šta se dešava. Vi hoćete, znam da imam svoje znanje, a vi imate pare i kaže, znate šta, uložit ćemo pare, evo ja da sam dao, ti potpiši ovde, i napravit ćemo pekaru ili, nije bitno, ili automehaničarsku ili stomatološku, nije bitno, ordinaciju. Međutim, kao što se sad sa ovim slučajom dešava, ej, meni ovo, na šta, aj ti vrati one meni pare. A on je ušao u posao, isto kao što si ti ušao, ti si svega dao, on je dao svoj novac. Međutim, i sad potraživanje, on sad kaže, ne, vrati ti meni. E, to je to što, ako idemo pravno, ako ti pozajmuješ pare, a to se kaže i preko banki, ugovori i svega i svačega, tu moraš da navedeš. A te dosta take ljude, znam, koji su propali, su se poubijali. Zbog toga što on ulazi u posao sa njim, ovaj žrtva je s tim, naprave, ovaj povlači se, međutim, i... Ili ako ne, on ga tuži, onda sud mu dodeli, onda otem mu ovu kuću, otem mu ovo, imanje, zaplaše ga, dođemo pištoljima ili bilo čega. I to, ete, uglavnom, je to, razumete, u našem društvu, što smo mi odjednom prelazili iz jednog šta smo sve doživjeli, velike inflacije i svega, i daj krpi. Uglavnom, kuće i gube ljudi koji ulaze u problem od 500.000 dinara. Da. Pa, upravo to jeste. Kod onoga što barata milionima evra. Pa to jeste... Ali tu su, kako da pomognu tom malom čovjeku, vidite, ako mogu tako da kažem? Ali tu su i kamatne stope najveće na te gotovinske kredite. Vi ste pomenuli da već posle tri mjeseca možete da podignete kredit u banci i tako dalje, iako niste na određaju, ali možete samo
te potrošačke kredite, a ja nisam ekonomista, ali čini mi se da su tu čak kamatne stope 2% na mesečnom nivou, to je preko 20% na... Idu i preko 50% preko ako je 50. po kartici. Da. Ako trošiš na kartici, preko... A imali smo još ovdje jednu ekonomsku temu koju je kolega spomenuo. To ćemo nastaviti, imamo još jednog gledalca. A to je trošenje, a ne štenje. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja. Dobar dan, javljam se iz Vranja. Samo budite malo glasni i ne čujemo. Iz Vranja. A Vranja nismo. Dobar dan, javljam se iz Vranja. Vranja. Da li imate neko pitanje za naše goste? Da, da, imam pitanje za vas. Imam problem. Ja sam dužnik jedne banke. Nisam mogao... Molim? Čujemo vas. Nisam mogao da isplatim dug, pošto sam bio ostao bez posla. Onda sam se zaposlio u jednu firmu gdje sam opet u roku od mjesec dana ostao bez posla i se firma zatvorila. Poslije toga me uhvatio bolest, a gdje su pre 6 mjeseci su mi odsekli nogu. I sada izvršitelj dolazi kod mene kući za naplatu duga. I mi sedimo, razgovaramo i ja lepo kažem da li može na rate. I onda poslije neko da plaćam na rate, znači da isplatim to, pošto ne mogu u keš da plaću. Posle neko vreme stiže mi i rešenje gde ja nisam hteo da prihvatim otplatu na rate i onda mora da se izvrši prinudna naplata. Onda sam ja išao opet kod njih gore u kancelariju. Rekli su mi da uopšte ja to nisam tražio, a jesam i gledamo se u oči i kaže da nisam. I ja sam otišao kod... sudiju da ga pitam isto da li može to na rate. Sudija je rekao da je to pitanje izvršitelja. Tako da ja ne znam šta da radim. I nisam mogao da platim i plaćao sam dok je to trajalo. 3 puta su mi prodavali stvari, nije se našao kupac. Umeđu vremenu ja sam oko 60.000 dinara platio, a drugi je negdje oko 117.000 bio. Ni jedan dinar nisu skinuli s računa. Znači, te pare ne postoje da sam ih uplaćivao. Evo, sad mi je došlo, pošto nisu mogli da prodaju, sad je došlo, pošto sam ja vlasnik 1/4 stana, da se taj stan rešava nekako, nemam pojma šta, da se prodaje ili valjda kako, ne znam. I kaže, protiv ovog zaključka nije dozvoljen prigovor. Ja ne znam šta da radim, a voljan sam da plaćam na rate, znači. Hvala vam na uključenju. Evo, ovo moramo ovdje, da odgovorimo. Pa minut. Dakle, ovdje imamo situaciju da čovjek ne može da plaća dug, priznaje da ga ima, jer su usledile okolnosti koje. Tako je. Razboleo se do te mere da je amputirana noga. To mora sud da vrednuje. To država. Znači, sud jedno postupa ako ste vi bezobrazni i namjerno ne vraćate dug. A je li vredno drugo, kad, je to sud, pa postoji takozvana objektivna okolnost. Znači gdje ne postoji radna sposobnost više kod čoveka. Znači, vama se desi da ste uzeli kredit, da ste počeli da radite i da ste se teško razboli. Pa ne može čovjek koji nepokretan leži da radi. Dakle, ali nije tačno, ne govorim za njega, nego nije tačno da sud to ne uvažava. Evo da pitamo gospodine Masniku, znači, ili uvažava to sud i na koji način? Mora da uvaži. Pa vidite. Pa ne znam da li su mu to surovi toliko izvršitelji. Mora da se radi veštačenje, da ne može nepokretan čovjek da radi. Ja se slažem sa vama. A da ne priče što nismo da razumeli druge detalje, četvrtina stana i tako dalje. Kada izvršite došao, rekao je da on vlasnik četvrtina. Ne može mrtav čovjek da radi. Vidite, u ovoj situaciji verovatno je gospodin potpisao menicu i banka kada je dospelo to potraživanje, oni su pokrenuli predlog za izvršenje na osnovu menice. Menica je verodostojna. On je tada imao radnu sposobnost u međuvremenu. Pa i da je imao i da nije u tom trenutku kad je pokrenut taj postupak, ako nije izjavio menični prigovor, ali to ne bi bio razlog, recimo sad ta bolest, ne bi bio razlog po zakonu o menici za menični prigovor. Ovo su one zaista situacije životne gde, tako da kažem, treba da pomogne rodbina, treba da pomognu najbliži. Vraćamo se na etiku. Ali etika samo strane jedne strane. Ali u tom postupku, gospodine, verovatno neće ni doći do sudskog procesa, nego će odmah na osnovu menice biti pokrenut taj izvršni postupak. Kaže da je sada da je prvo bila blokada nekog računa. Vidim na osnovu ove situacije. Ja pitam, moj savjet je ovdje, radno onesposobljen. Da, moj savjet je ovdje
da kontaktira sa izvršiteljem, da napiše podnesak i da predloži... On je tražio da plaća na rate, to smo čuli svi. Neka predloži banci, neka napiše pismeno podnesak izvršitelju i neka predloži plan otplate i izvršitelj će poslati banci kao izvršnom poveriocu. Koliko bi mogo, na osnovu čega bi mogo, s obzirom da on više ne radi? Poslaće izvršnom poveriocu banci, banka će pogledati to i svakako, ako je on već platio ovoliko koliko je platio, znači moj savjet je neka uputi pismeno podnesak, neka ne zove telefonom. On je pokazao i volju do sada da plaća, on je onemogućen višom silom. Znači nemojte samo telefonom da zovete, uputite pismeno podnesak, neka bude pismeni trag. Blizu smo reklama, ali da vas pitam samo pre reklama nešto. Upravo ovde kad ste pomenuli porodicu, šta se dešava ukoliko umre dužnik? Pod određenim uslovima, kao što prelazi, da kažem, stan, kuća i tako dalje, prelaze i dugovi na naslednike. Međutim, naslednik odgovara za obaveze do visine nasleđene aktive. Znači, on ne može, ako je pokojnik ostavila s dugovo 100.000 eura, a on nasledi 20.000 eura, kuću ili ne znam nija šta, da bude dužan 100. On odgovara do visine naslednog dela. Jer se naplaćuje, što bi se rekao, pokojniku. A ukoliko nema ništa? Ukoliko naslednik nema ništa, on nije prešao ni dug na... I znači taj koji je dao pare... Ali jedan od saveta, recimo za gledaoce, jeste da se ne prihvataju prezadužene imovine. Ponovo se vraćamo opet na istoriju i na Rim. Znači to se zove prezadužene imovine. Da, u Rimu su, da ne bi porodica trpila sramotu, označavali roba za naslednika. Gospodine Antiću, pričali smo o kreditima i dugovima i o tom nekom začaranom krugu koji naši gledalci često uđu u time da možda gledamo neke društvene mreže i pogledamo da neko naš pratilac ima nešto što mi nemamo. Pa mi hoćemo i to. I uzmemo kredit, uzmemo taj auto, a onda taj auto ne možemo da otplatimo. Jeste. Evo, ako sad se vraćamo na bogata tržišta, Ameriku, Englesku, Australiju, tamo je tu ekonomiju digla pohlepa, jer su ljudi hteli da imaju više, da se dobro provode, da luduju, da imaju 60 kvaravata, konje i tako dalje. A onda u nastavku pohlepe i zavist onih koji to nemaju, da to steknu. I to je došlo do jedne velike potrošačke priče, koja se preselila i na ostatak sveta, i preko društvenih mreža, i turistički, i ovako. E, sad dolazimo u Srbiju, gde naše ljudi takođe hoće tako lepo da putuju, da menjuju sakoje, automobile, skupa letovanja. Vi možete na more da idete u Igalo za, ne znam, 1000-1500 evra, a možete i na Kefaloniju za 4,5, a možete i za 25 u neku skuplju. E, sada dolazi neki naš čovek koji radi u javnom sektoru, u banci ili mali preduzetnik, privrednik zanatlija, koji kaže, imam platu prosečnu, recimo 80.000 dinara. Na kako bi ja more mogao da odem? I ovdje mi izračuna sebi more za 2.500 evra. To objektivno nije more za njega, a i more je luksus, more nije tekuća potrošnja. I onda ide u banku, umjesto da uzima kredit za ulaganje, za oročavanje, za plasiranje, za obrtna sredstva, uzima cash kredit, kredit za more, još ako je za renoviranje stana, to je i dobro, mada i to često nije opravdano. Znači 7 do 10 dana mora, mi onda vraćamo godinu i više dana taj kredit. 10 dana mora, ne vraćate, vraćate ga 5 godina, 60 rata. Minimum sam rekla godinu dana. Tako je, pritom tu nije kraj, ti si istrpeo svoju finansijsku mogućnost, namamio si se na viši nivo potrošnje, misliš o sebi da živiš 365 dana kao što si živeo tih 10 dana i u praksi nisi promenio svoje potrošačke navike, već trošiš isto ili često više pošto si ostrašćen provodom. U praksi svako ko je uzeo kredit za more, posle mora, on bi morao kući da troši mesečno, dnevno, mnogo manje, jer sada ako je uzeo 300.000 dinara, on to vraća recimo 370 za 4-5 godine ili za 2 godine. To još nisam sreo naše građane da je razumeo tu ideologiju vraćanja. Uzimanje kredita od banaka je odlično ako uzmeš kamatu 4-5%, a uložiš u biznis gde je zarada 20-30-40%. Ako uzmeš kamatu od banke 2%, oročiš depozit po 6%, to je sjajno. Ali ljudi kod nas uzmu kredit, ceo potroše i kažu sad banka me kamati, kaže imam 4% kamatu.
Banka bi vam drage volje ako uđete u docnju, kamate čak i otpisala, nego naši ljudi glavnice potroše, ljudi generalno, i onda ulaze, kažu, u začarani krug. Nije uopšte ušli u začarani krug. Vi ako niste sposobni da vraćate kredit, vi u reprogram ni ne možete da uđete. Vi idete direktno u izvršenje. Mnogi dužnici bi volili da su u beskonačnom perpetumu začarnog kruga, ali nisu čak ni za to. Znači, postoji limit do kog vi možete i kao kompanija i kao građanin, pa i za to more da uzmete kredit. A također postoji nešto što se zove bonitet pojedinca, njegov kreditni rating kroz vreme, da se vidi kako se on ponašao dužničko-poverilačko-kreditni u menicama pre, u docni na struji, na infostanu. To mi u Americi mnogo ozbiljnija priča o vama nego vaša reputacija, nego vaše obrazovanje, znanje, lepota, to kakav si po tom social security na broju, a to tu meri i kreditni rating, da li si nekome ne da li si prevario čovjeka, da li si imao docnje, a naši građani mogu čak u docnje da uđu, čak imate ono tekuće račune, pa sad banke nas nude, pa otvorimo, pa nam uzmemo po 200-300 dinara, pa ti zaboraviš, pa uđeš u neko crveno i onda kad dođeš kod banke da uzimaš kredit, ona kaže, aha, ovaj imao 2-3 docnje i odmah ti daje drugačije uslove, dobijaš lošije uslove. Naši građani se generalno eksplicite ne informišu o tome. Naši građani generalno odu u jednu banku. Ja još nisam upoznao mog prijatelja koji je fakultetski obrazovan sa ekonomskim fakultetom koji je obišao sve banke da bi na kraju izvršio povlačenje sredstava iz najbolje banke. Ne daj ti Bože kad ga pitaš što si uzeo u evrima, on ne zna da odgovori. Ko obično kažu kamata je manja, ali šta ako ti ojača evro? On kaže šta to znači. Zamislite koliko je neznanje. Potpisuju menicu, šta to znači? To znači sva imena koja je na vaše ime, pa čak i ova što deci ostavljate. Menica je prati, ima pravo da se naplati. Pa imamo slučajeve gdje neko ima stan u Paraćinu od 50.000 evra. Dužan je 5.000 evra. Njemu uzmu, procene mu stan na 50, ali na licitaciji ga prodaju za 22.000. E, o tome ćemo isto da pričamo. Ja bih se samo vratila, imamo i gledalce na liniji, ali budite strpljivi, molim vas. Gospodin Đurđevski, niste, što bi rekli, badava ovdje. Želimo da vam pomognemo i gospodin Anđus je u više navrata baš apelovao na tome. Dakle, šta bi konkretno vama sad bilo potrebno da se uradi? Šta država može da uradi za vas? Šta bilo ko, evo, u ovom trenutku može da uradi za vas da vam pomogu? Prva dva koraka. Prvi i sve postojalo, razumete, obeliše kuće, stavi se ko je bio taj borac i ovo, ono i ta kuća postoje pod zaštite. Ja bih voleo taj objekat da oni vrati u prvobitnom stanju, da se vrati, pa da se da za primjer svima i izvršiteljima i dužnicima i bilo koga, da tako da ne smiju da me vrate u objekat, da vrate u prvobitan. Oslobodi bi svega samo da ja počnem da radim svoj posao i da živi moja porodica koja je rasturena i tako dalje. Dobro, to je nešto što je zaista što je bilo onako idealno. Koja je zakonska mogućnost gospodina Mastika da počne da radi? Prvi korak da počne da radi. Jel ima taj prvi korak? Pa vidite, u ovim situacijama postoji samo pravo na naknadu štete, obzirom da je ovakav objekat koji vidimo na televiziji porušen. Za rušenje bilo kakvog objekta potrebno je da opština donese rešenje o rušenju i pravo da traži rušenje objekta može da ponese samo vlasnik objekta, onaj koji je upisan u zemljišnim knjigama. Ja koliko znam iz medija i od samog gospodina Dragana, ovo je potpuno nelegalno urađeno, ovo je bespravno urađeno, znači samo su došle građevinske mašine i to su srušene. Bespravno rušeno. Tako da, kogod je učestvovao u ovom bespravnom rušenju, oni nemaju osnov za rušenje u slučaju da je čoveku naneta šteta. Odredba člana 154 zakona o obligacijama kaže ko drugome prouzrokuje štetu, dužan je da je nadoknadi. U ovom slučaju ko je prouzrokuo štetu? Pa ovde mi vidimo da je prouzrokovo investitor. On treba da mu nadoknadi. Ja kažem investitor zato što na osnovu onoga što sam čuo u medijima i što sam čuo... A taj investitor je zaustavljen, kako sam razumeo, još od Ministarstva pravde, kako, ko? Pa čini mi se da su zakasnelo reagovali opštinski. Ovaj, ali... A ko je zaustavljen investitora? Čini mi se da je gradska opština koja je trebala da izda dozvolu i tako dalje. Ovdje su slike kako je bilo i kako je. Svakako u situaciji ako... Kako je bio objekat, pa kako je sad i unutrašnje stvari. Je ovo ovako kako jeste, po meni samo postoji pravo na naknadu štete.
Kada je... Kome se on žali? Kome on upućuje šta? Svakako, po meni, može da podnese tužbu nadležnom sudu za naknadu štete, tako što će označiti ono ko je uništio njegovu imovinu, a bez osnova. Znači, tuži ovog investitora što mu nezakonito sluša? Ja ne mogu da kažem investitora zato što... Odnosno tog pojedinca mogu. Ja znam o celoj ovoj situaciji... Kako je taj došao da ruši, s kojim... Tako što sam video i čuo jednu stranu priče. Ako je tačno, u potpunosti ovo što gospodin Dragan kaže... da je to rušenje izveo investitor dobro. Bez rešenja znači, o rušenju. Znači, banuo i došlo da mu ruši to. Pa naravno da onda postoji... Onda da je uhapšen. A izvršitelj mu je omogućio i ove odmah počne da reći. Kako je, dakle, izgledala ova pekara. I sada kao atomska bomba, kao Hirošima. Da, znači, evo, to su neke... Evo, ovako, dakle, pogledajte, znači, proizvodi koji su bili, dakle, to je bila jedna pekara, evo, gospodin Anđes može da potvrdi. Da. A evo, sada imamo, dakle, imamo Hirošimu. Tako je. I u tom postupku svakako po meni postoji mogućnost i postizanja nekog sporazuma između stranaka. Da, to je to. Ceo krov uklonjen. Da. I to je naravno urađeno bez rešenja o rušenju. Bez rešenja o rušenju. Ja se nadam da ima ko da gleda ovu emisiju. Imate od MUP-a do suda, zaista tužilaštvo. Zaista ne znam šta da kažem posle dva sata. Tako je. A imao bi posle prigovor, i vi žene ste krive između ostalog, zato što, kako se zove savremena epoha, pa evo krive ste zato što se udajete za fudbalere, za košarkaše, ne udajete se za siromašne studente, onda ljudi uzimaju kredite, onda ona hoće da ide na more preko gubera, prosto... Kolega Anđus, reći ću kolega, s obzirom da ste i vi novinar, dakle ja sam se udala za kolegu sa fakulteta. Vama svaka čast, ali imate primere kako se zove od Gudelja do Teodosića, ja po ceo dan slušam o njihovim ženama, pevačicama i glumicama i luksuzu i luksuznim kućama i onda ljudi to gledaju, žene to gledaju. Me gledaju djecu. Peta godina, gde su bile dva kanala i pozorište u kući, koje se inače snimalo u mom soliteru gde sam živeo. Prema tome... I onda ljudi ulaze, ovo što je rekao kolega Antić, a to je hoće da ide na more, pa onda je malo kefalonija nego tamo gde je skuplje, pa smo uzeli taj kredit, pa ajde potrošimo pa ćemo se snaći i tako se ulazi polako u dužničko ropstvo. Inače, dugovi krediti, ponavljam, nisu nezakonita aktivnost. Cele države su zadužene, to je bankarska oblast. I onda molim lepo, izvolite... Tražili ste i posle toga nastaju problemi, posle toga nastaju suze i nastaju razvodi. Dakle, moramo da se vratimo u realnost. Dakle, manje da gledamo, manje da čitamo tabloide, naročito te srednje strane. Pa dobro, to je neka lažna i iskrivljena. Pa zato što naši ljudi ne vole da čitaju crne hronike. Ja sam igrao, pa zato što znam, zato što sam proveo vremena i sa inspektorima iz BIA, iz regularne policije, oni čitaju samo crne hronike. Znači, ja poznajem mnogo ljudi, pa se recimo šalim s njima, oni odmah pikiraju crnu kroniku. Jer reko, ne čitate ove sportske strane. Znači, tu su profesionalno deformisani. A ova druga vrsta naših građana, većina, vole da čitaju o Ibici. Jeste i ulazimo u probleme. Moramo da razmislimo pre toga. A mi imamo sada još jedno uključenje. Prvo, dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje, konstataciju? Poštovanje. Imam pitanje, podigla sam kredit 2007. godine u Ceptar banci. Kredit je vraćen do polovine. Ceptar banka je oterana. Uzela je OTP banka. Nas ima 10 koji smo tako prošli. Pozvani smo svi na razgovor u OTP banku da refinansiramo kredit, pošto je kredit Ceptar banke bio vezan za rast cena na malo i rast eura. Radi se o 5-6 hiljada eura kredita, prethodno vraćeno 5-6 kredita njihovih uredno i mi smo naseli. Naime, moja rata kredita tim kreditom OTP banke je 670 dinara, a rata je 28 hiljada. Sve ostalo je kamata. Do 2010. kad sam pozvana da napravim ugovor, ugovor napravim sa likom čovekom koji je iz te banke, koji trenutni tadašnji dug je bio 300.000, da to dam na rate. Posle nedelju dana me zove služba uterivanja dugova OTP banke, fakturing, i kaže
Ugovor puj pik ne važi. Moli vas, mene je banka tužila, znači evo to će biti već 20 godina. Predmet je na parnici, na moju sreću, međutim dugovi se gomilaju. Ja imam 55 godina, nisam ostvarena kao majka, jer nijedna banka nije htela da mi da kredit. Samo toliko, a o morima, to je glupost. O čemu se tu priča? Hvala vam puno na ovom učenju. Hvala vam. Ništa nije glupost, ali ovo je isto nestvarno. Nije glupost, naravno. 2010. godina, ako ste dobro čuli. Da. I 2010. je ponovo bila priča sa ovim tim drugarom iz banke. Sad je 2024. godina. 14 godina se žena vrti u krug. Gospodin Antiću, da li imate vi neko rješenje za to? Ili 17 godina. Stroga je tema, kamate su lični su životi, znači ne govorim ad homine o njoj, već o toj pojavi da ste uzeli kredit od neke banke koja je bilo otišla u stečaj, bilo pripojena drugoj banci. Kakav ste imali ugovorni aranžman, stečajna masa to od vas potražuje u skladu sa zakonom. Ako je ta Certer banka otišla u stečaj ili likvidaciju, stečajni upravnik dolazi, također javni stečajni upravnik, koji naravno nasleđuje taj ugovor, ima pravo, to se zove potraživanje stečajne mase, pošto nema banke. Ali ovdje ako je pripojeno, da li reče OTP banci, znači ta banka praktično potražuje to sa tom kamatom. U tom smislu nije ništa sporno. E sad, ovaj deo što je gospođa rekla, rekli su mi da ugovor ne važi, ne mogu to da kažem ni da jeste ni da nije, treba vidjeti konkretni slučaj šta se desilo. Malo mi je sumljivo što je rekla, ne znam, kredit prati i euro i rast cena na malo. Mislim, baš nisam sretao takve ugovore, obično je vezan za euro ili za neku valutu. Čekajte, da li ona vraća kredit po tom ugovoru sa Certer bankom što je potpisala ili po ona ovom treba, novom? Ona treba da vraća kredit po ugovoru koji je potpisala kad je uzimala kredit. Znači, šta se dešava i 14 godina? U praksi može da... Imala je 2010. dogovor sa 2024. godina. Šta se dešava? Pa verovatno da je... Ja sad pričam šta bi moglo da se desi jer se meni dešavalo. Ja sam imao kredit od banke koja je bila u stečaju. Ostalo mi je par hiljada evra i 4 godine me niko nije zvao iz te banke, iz tog stečaja. I onda je izronilo. I onda je došlo sa kamatom unazad. Ja sam bio zatečen, ne koliko je došlo, već gde ste do sada, a ja se, da budem iskren, nisam lično interesovao da uplaćujem u stečajnu masu. Bilo mi je sumljivo jer su mi promenili su i račune, stare su pogasili, sve mi to bilo čudno, rekao sam kad dođe neko ja sam tu ne bežim. Ja nekoliko prijatelja koji me tako izronilo. Tako ja bi radi gledalaca i zbog ove gospođe napomenuo, obzirom da i mali broj kolega u praksi se bavi time, još u saveznoj državi, onoj velikoj Jugoslaviji, znači i pre dolaska ovih privatnih banaka, dešavalo se da su banke uvećavale kamatne stope i da su građani bili nezadovoljni kamatnim stopama i za to postoji lek. Znači, postoji mogućnost prvo obraćanja Narodnoj banci. Narodna banka ima izuzetno visoke kazne u slučaju da poslovne banke prekrše da računaju bilo na koji način. Za najmanju grešku plaćaju ogromne milionske svote. Tako da gospođa može da se obrati Narodnoj banci ako smatra da je bilo nepravilnosti. A druga stvar važna, može da se podnese tužba da sud umeri kamatnu stopu. Jer ako kamata poprimi elemenat zelenaške kamate, onda sud ima pravo da umeri kamatnu stopu. Tako da u ovom pitanju sada moramo da uzmemo, s obzirom da su se banke... Ne može da bude zelenaška kamata, ona je već krivično delo. Da, da. Ali kažem, dešavaju se te situacije, postoji u sudskoj praksi odluke od privrednih osnovnih sudova do Vrhovnog kasacionog suda, ranije Vrhovnog suda, da je sud donosio presude kojima je umeravao kamatnu stopu. Banke su nalazane svim bojama. Ovde, znači, ovde, s druge strane, menica kao sredstvo obezbeđenja, ugovor o kreditu također može da zastari, pričali smo o tome, ovo je dugačak vremenski period, moraju da vode računa ako ih pozovu banke da za neki reprogram ili tako dalje, da u tom momentu vode računa da li je možda potraživanje zastarelo, pa oni, tako da kažem, hoće da urade novaciju obaveze. Ali ako smatra gospođa da je ta kamata daleko, daleko iznad realne kamate, da poprima zelenašku, može da tuži, da traži da sud umeri. Mi ćemo sad da pogledamo takođe snimke i natpise iz novina u vezi sa, dakle, depresijom zbog duga.
Dakle, prosto to je nešto što veoma često se dešava i gospodin Đurđevski je pomenuo da su neki ljudi zbog dugovanja čak izvršili i samoubistvo. Nažalost, toga to, imate na pretek, što? To je nešto što je prosto, što se kaže, dug je zao drug, tako da imamo situacije i u našoj državi, naravno, i u svetu, gde ljudi kada uđu u tu neku neprijatnu situaciju, gde ne mogu da vrate novac na način kakav je, dakle, propisan. Gde nema rešenja, sagleda da nema rešenja. Kogod jeste. Isto imamo takođe i snimak u vezi sa našim glumcem, poznatim Mandom. Naravno, on je umro prirodnom smrću, ali dosta se naglašavalo i to da je on prosto zbog situacije i dugovanja prema, dakle, kredita u švajcarcima od 85.000 evra, kaže da ga je to odvelo u smrt. A uzeo je kredit da omogući porodici lagodan život, a onda su nastupili problemi. To je uvijek ista priča. Onda su nastupili problemi, tako je, posebno kada radite neke delatnosti koje možda nisu takve da vi možete da budete sigurni koliko ćete moći i kojom dinamikom da plaćate te rate kredita. Ali znate, psihijatri bi vam uvek rekli da je to samo spoljni okidač, da je postojao taj problem i vi u takvoj situaciji, ako ste dovoljno psihički jaki i stabilni, to neće biti okidač. Vama će možda razvod braka biti okidač, možda će sukob sa šefom, sa koleginicom, sa drugaricom, sa komšinicom, biti taj spoljni okidač. Što kažete, mi to ne znamo. Možda on sebe video kao milionera, već i sve polovodno. Kako je vaša porodica? Vi ste se razveli. Žena mu reka nesposobna. Zbog ovog dugovanja, je li tako? Da. Kako su vaša deca reagovala na sve to što se vama izdešavalo? Pa, šta da kažem, mislim, deca kao deca i kao i svačija deca, kaže, to su... Vi ste verovali svakom, dobar i budala braća, što se čuvala ti njene pare. Supruga je pripremila te pare da vrati ovoj njenoj ćerci, razumete? Ludilo. Ne, nek ide to preko izvršitelja tamo. Mm-hmm. Znači, to je bilo sve te obmane. Znači, pazite, ona je 10 godina čuvala. A to je prosto, što vi kažete, neka zavera napravljena. Zavera i prema tome, i šta sad, deca, evo, čas su ovde, čas su onde, čas u Švajcarskoj. Ma, muke. Mislim da ne govorim sad. To je stvarno, to su troje. Sad je sin napunio 18 godine prošle godine. Završio turističko. Ova druga ćerka sad radi najstarija u Jetelu. Međutim, ova druga radila u Sky Musiclu, zašto ona je ja bih prosto ali opet negde to su ugovori. Što ste vi u svakom, u cijeloj ovoj situaciji želite da nastupite, dakle, i da izađete u medije, da kažete šta vam se desilo. Dobro se držite i prosto želite da isterate pravdu na vidjelu. Ja sam prošao i sito i rešeto kroz svega ovoga i društva. Ja sam ulagao kad je bilo Ante Marković, sad ovde možda ovaj znaju, kad je Ante neki Marković, kad je bila izvratno jedna dnevnica iz Zidara, ali mene bilo ključ u ruci i tako dalje, zašto sad da ne govorim dalje kako sam i radio i svega i pošteno i sve. Međutim, 150 maraka je bila dnevnica. Međutim, ljudi su pored mene napravili divlje gradnje, koje mene prvo bilo u kraju sa dozvolom objekat i projekti i svega. Godinu dana sam čekao projekat i oni, ja dao skoro 200.000 maraka za svega onoga, a oni za 10.000 maraka napraviše zgrade i uživaju i tako. I sad, kad vidiš šta je svega, zato ja kažem, više ne znaš šta. I sad ja sam propustio, nisam kod Slobe ono kupio za 500 evra stan, nego nisam teo namjerno to da uradim tada. Gotovo Srbija se prodavao za jednu marku ili jedan dolar, tako je. Da, ali niste sigurno kupio za 50 evra. Ali treba platiti dugove. Ja sam dobila nekoliko pitanja, dakle, iz režije gledalci se javljuju. Gospodine Nasikosa, ovo nije lično pitanje, ali neki kažu kako izvršitelji spavaju, da ja vas pitam kako vi spavate. Pa vidite, ko radi po zakonu, taj mirno spava. Svaka profesija nosi određen rizik, ali zaista ono što izvršitelji ne mogu da prihvate, to nije ponašanje ni dužnika, ni poverilaca. To je jeftino politikanstvo pojedinih političara koji pokušavaju u ovom našem srpskom društvu uvek da na dva pitanja, nacionalnom i bedi i sirotinji, profitiraju. I vrlo često neke organizacije koriste tako nezgodne, loše situacije da bi
sebe izbacili kao nekog zaštitnika. U našem društvu postoji sistem. I meni jedna od najvećih privilegija jeste kad odem na međunarodne konferencije izvršitelja i kada naš sistem dobije sve pohvale. Nedavno nam je bila delegacija Azerbejdžana i Svetske banke, odnosno Evropske banke za obnovu, razvoj i rekonstrukciju, i oni su baš izabrali Srbiju i došli su u Srbiju da vide kako sistem funkcioniše. Znači, vi toliko dobro uterujete dugove. Ne, zato što je... Ne zbog toga, nego je Evropska banka za obnovu i razvoj, prateći sve parametre srpskog društva, zaključila da naš sistem funkcioniše na čitavoj teritoriji. Mi imamo recimo Bugarsku, gde je došlo do monopolizacije, gde postoje samo velike kancelarije u Sofiji i gde građani iz malih udaljenih mesta moraju da dolaze u Sofiju da bi rešili neki svoj problem. Sistem izvršenja u Republici Srbiji funkcioniše na čitavoj teritoriji. Advokati recimo u Vranju, gospodin je išao u Vranje kod sudije, u Vranje kod izvršitelja. I to je jedna naša komparativna prednost. Često smo mi skloni da kritikujemo naše društvo, naš sistem plata i tako da. Ne, mi smo skloni da, prosto da vidimo kako možemo da pomognemo i jednoj i drugoj strani i da prosto ne, to sve ide kažem, nelegalno. Ne kažem samo za vas, nego uopšte... Light motiv koji slušam od laika po ceo dan jeste izdaja zato što se ne ratuje na Kosovu i drugi light motiv je grozna diktatura koja ugnjetava jadne ljude i preko mafije, izvršiteljske otima imovinu. Dakle, to su dva light motiva koje slušam po ceo bogovetni dan. A uglavnom sam to slušao od političara koji, pre svega neke znam ih lično, veze sa ekonomijom nemaju. A ako ima izvršitelja, kao što može da se desi u slučaju gospodina, da su osjetili, namirisali krv i meso i da su gledali da se naplate iz požita, dakle da su gledali da počine kriminal u talu sa tim, kako se zove, takozvanim investitorom. To treba da ima svoje ime i prezime. Onda ima i prezime i onda postoje nadležne institucije, znači imate 29. novembar, nekoliko odeljenja inspektora za te stvari, onda se takva osoba privodi, hapsi, ide 48 sati u, kako se zove, policijski pritvor. Dovoljan je i taj policijski pritvor, onaj koji misli da brzo prođe 48 sati, vara se, a kamoli 30-dnevni u istražnom zatvoru. Vara se i onaj koji nije video podrum 48-časovni, baš u 29. Razumete? I posle 5 sati gubi pojam o vremenu. Ne zna više ni da li je dan ili noć, a kamoli 48. sat. Prema tome, postoji za sve rešenje, ali hoćemo ime i prezime. Ako je primio novac, ako je korumpiran, znači, a to je posao za policiju i posao za tužilaštvo. A ta tirada, ta materska tirada... Na slučaju gospodina Đurđevskog, baš da policija nije u ovoj situaciji vršila sve. Mi smo ovde 10 puta smo ovde apostrofirali i on treba da uloži žalbe i treba da uloži tužbe. Krivični postupak je u toku, ali on čovek kaže da dugo traje. Sve je to uloženo, amaterski. Ne znam, ajde da sačekamo. Krivični postupak je u toku. Imamo i ovu policijsku istragu vezano za fizički napad na njega i tako da. Međutim, vraćam se to. Ako da slušamo ove tirade o jadnim ugroženim ljudima, znači to se izaziva opšti strah i opšta panika. A jadan je i onaj kome neće da se vrate pare, da se razumemo. Imate zgradu, znači od 18 spratova na ovom Beogradu, sad treba svaki stanovnik u toj zgradi da misli da će neko da mu upada u kuću. Neće niko nikome da upada u kuću, ako revnosno plaća. Ja imam u kući situaciju da jedva čeka da plati račune do 10. Da ja kažem, stani malo. I veliki broj građana uopšte. Znači ja imam naviku u kući kod mojih plaća. Oni su samo glasniji. Oni nisu mnogobrojniji, oni su samo glasniji. Znači, veliki broj građana, evo, pomenuli ste penzionere. Penzioneri su jedni od najsavesniji, najrevnosniji. Oni možda nisu glasni. Znači, a ova situacija koja je... Dajte da tu priču o bandi, o mafiji, o malo zauzdamo. Znači, to nije tako. Mi ne mislimo da postoji nikakva mafija. Ne, znam da nego pričamo o tome što... O građanima. Pričamo o kvazi političkoj sceni, što slušam po ceo dan. A sada je, kao što je gospodin Mandić najavila, da imamo sada prilog uzimanje kredita. Kad sam radio u bankarstvu, imao sam taj
društveni pritisak okruženja. Kolege su kupovale stanove, zaduživale stan sa dobrim pogledom, velika kvadratura. Imao sam pritisak i roditelja, sine, vreme je da se skućiš i to. Daleko od toga da sam protiv kredita, mislim da pametno korišćenje kredita je da daje vetar u leđa, ali treba znati zašto koristiti. A pomenuli smo malo čas, ja sam prešao na 3 puta manju platu iz banke u ondašnju infrastrukturu. Ne bi mogo ni kredit da uzmeš. Da sam imao stan za koji bi plaćao veliku rentu, ne bi mogo da dam otkaz. Što ste vi na... Gospodine Antiću, pogledali smo, uzeli smo kredit, ali su promenile okolnosti kredita. Pa vidite, jedino što može da se promeni jeste ta kamatna stopa ili jednostavno dešava se nekad i da sami građani, treba reći, zloupotrebe svoju neku poziciju, to su za probijanje pravne forme i neobavesne banku, promene pravnu formu firme, promene se, otuđe imovinu koju daju meni. Vi na primjer, kad dajete menice, ovo vam piše u zakonu, ali to za slučaj da ste pročitali, niste razumeli. Vi date menice, ali sad se postavlja pitanje, jesi dao menice s pokrićem ili bez pokrića? Znate koja je razlika? Da li imaš imovinu ili nemaš imovinu? Davanje menica bez pokrića je krivično delo ili te vodi u krivično delo. Ogroman broj naših građana da menice, a ima dinara nula, imovine nula. I jedina zaloga mu je plata, što nije imovina, već je očekivana vrednost. I banka je tu de facto na neki način već oštećena, jer je pretpostavka kad daješ menicu da ona ima pokriće u nekoj tvojoj imovini ili robi. Eto, pođite samo od toga. A sad još da se nadovežem, zavezano za ove kamatne stope, što ste rekli, da li je visoka, pa ljudi to zovu zelenaška. Pa znate kako, kamatne stope su danas u Turskoj 60-70%, u Argentini idu do 100%. Znači kamata u rangu 100% tamo nije zelenaška. U Americi za vreme krize, mislim da je bilo između 70 i 80 godina, referentna kamata na dolar je bila oko 20%, a u kreditima u retailu išla do 25-6%. U Srbiji je ta fair kamata oko 6-7%, banke daju još 2-3-7-8. Znači kod nas je, da li je zelenaška u tom intervalu. A u Turskoj, gde je inflacija ogromna, tamo sve do oko 50-60% nije zelenaška kamata, na stranu što je to islamska zemlja. Jel me razumete? Znači, šta je visoka kamata zavisi od valute u kojoj se zadužuješ, puta situacija u referentnoj ustanovi, a to je centralna banka te države. Znači, ne možete reći zelenaška kamata je 11%. Mada je zvanično sekularna država Turska. U redu, nema veze, nisam hteo da skrenem na to. Apsolutno se slažem. Znači, zavisi u kom sistemu. Takođe, u Jugoslaviji, kad je inflacija bila mnogo velika u ovoj bivšoj kojoj vi pričate, kamate su bile ogromne zbog inflacije i nisu bile zelenaške. U situaciji kad su kamate 0 i 2%, pa vama neki sudija trezveni definiše preko 10%, to je već zelenaška kamata, jer je 5 puta veća od referentne banke, Centralne banke Srbije. Jel me razumete? Znači, treba ceniti i taj motiv. Problem nastaje kad čovjek uzme kredit po nekoj kamati na 17 ili 24 godine, a kamate divljaju u obe strane. A mi kao građani, a tu spadam i ja, skloni smo da izbrojimo samo štetu gdje smo oštećeni, a kad nam se desi slučaj da smo dobili nešto što nismo ni zaslužili, a to je pad kamatnih stopa bez naše zasluge, mi to svi prihodujemo i kao eto, bilo bi i dobro. A ja lično mislim da je najveći problem generalno, najveći problem naših ljudi koji uzmeju te male kredite, 300, 500, 700 hiljada dinara, ne kamatna stopa, ne ostaje bez posla, već nenamenska potrošnja, što se u Americi zove moralni hazard. Moralni hazard je kad uzmeš kredit za firmu, za obrtna sredstva, znači za robu, a ja ga kroz pozajmicu vratim, izbacim na bonuse, na dividende, sebi za nešto drugo. I banka me toleriše... A koliko vama znači što ste uzeli kredit ili možda koji znači, je ja to... Sam... Koji je možda pritisak sad vama što morate da vraćate? Evo ovako, pazite, biti preduzetnik i biznismen, to nije za svakoga, to je za do 5% ljudi i to znači prava i obaveze i nivo stresa, života i tempa koji ste prihvatili. Ko neće rizik, nek radi za platu. Apsolutno. Ja da sam imao biznis koji se zasniva samo na mom novcu, on bi, na primjer, dajem primjer, imao promet 50 miliona. Pošto sam uzeo bankarski novac koji vraćam na kamate od 2, 3, 4, 5%, moj biznis ide 100, 150 miliona zbog kredita koje sam uzeo od banaka. I to je ime igre koju sam ja spreman da prihvatim i koju sam spreman da nosim. Možda bi mi banke dale još više kredita, ali ja nisam spreman da idem dalje. Ovaj gospodin što je bio na Rilsu, direktor jedne jako uspešne srpske firme, on je baš pričao ome što ja pričam. Znači, uzimajte koliko možete, on se nije zaduživao, tražio je platu, pa je promenio posao, pa kad mu je skočila, tek onda je uzeo, a osudu javnosti je
i devojaka i roditelja je preuzeo na sebe 3-4-5 godina kao što nisi uzeo kredit za stan. Pa nisam, naravno nije tako. Gospodine Anteću, svedoci smo da preduzeće ili firme možda previše uzimaju kredite i onda to ne mogu da vrate i onda odlaze u bankrot. Pazite, ja isključujem sad mogućnost neko uzeo... Česti smo se doti takvih situacija. Da, ali isključujem ljude uzeli kredit sa namerom da ga ne vrate. Znači, njih isključujem. Apsolutno. Ali desi se neka situacija... Mislite, milionski kredit... Kakav god, a ima svega. I kod nas ima... Ovo do 500.000 dinara ima da... Ne, ovo je za kompanije. Za 500.000 dinara... Ali koliko je neko poljoprivredno poduzeće... Čerka, sin, kažu, Čale, uzmi kredit, treba nam brez. Evo, evo kako... Ali nećemo da vratimo. Za 6 meseci imam ja obećanje. Evo vam tipičan primjer u mom biznisu. Mi prodajemo, na primjer, jakne i čizme. Ja sad, na primjer, u septembru čekam zimu, jesen, uzimam 100.000 evra ili 12 miliona, kupujem jakne i čizme, čekam zimu kakva je bila zadnje 3 zime. Međutim, šta se dešava? Imamo miholjsko zimu. Proleće. Proleće i meni ide kredit, ide mi kamata, šta ja da radim s robom, ističe rok za 2-3-4 godine, navike potrošača. Neke čizme za more. Jeste. Znači, mnogo toga se može promeniti stvarno, objektivno, tržično, u svim biznisima. Poljoprivreda je još više osjetljiva na to, stanogradnja. Vi ste sad ovdje svedoci kao raste cena stanova u Srbiji. Lepo, idite u Ukrajinu, idite u Rusiju, idite u zemlje gdje se ljudi masovno iseljavaju tamo. Znači, investitor koji je uzeo $1 milion za gradnju nešto u Rusiji, ako mu se iselilo 1 milion Rusa, njemu cena stana više nije $4.000, nego 2.900. Znači, on je već na gubitku, nije ni zabao lopatu. A to je uticaj, to je tržišni koji on nije mogao nikakvim stepenom inteligencije ili referencijom ili iskustvom da predvidi. To je ta neka geopolitička situacija. Ako dozvoljavate za kraj, pomenuo bi jednu priču iz Proklete avlije koja oslikava dobro ovu, odnosno iz ovoga na Driniću prije. Tu imate onu priču gde jedan mlad perspektivan trgovac otkupljuje sav rod šljive čak u zelenilu, ali te godine se dese neke poplave i led i nje on od uspešnog jednog mladog trgovca gde je cela mahala gledala u njega kao uspešnog čoveka, odjedan put propada i na kraju on ulazi zguren u kafanu gde sede trgovci i pita jedan ko je taj gospodin, šta mu se dogodilo, a jedan stari trgovac koji je prošao brojne i uspone i padove i koji ima trgovinu decenijama, godinama, kaže uzo je više tereta nego što može da ponese. Dogodio mu se gospod Bog. Da ponese. E sad, jednostavno za sve nas treba da bude poruka da svaki građanin ponese onoliko tereta koliko može da mu izdrži kičma, koliko može da ponese. Pa ima izreka prema svecu i gubera. Pa ja bi se na ovo nadovezao nešto. Sad samo kratko da pogledamo još poslednji prilog koji traje vrlo kratko, možda pola minuta, pa se vraćamo u studiju. Krediti su opasni, krediti su strašni. Ja imam evo pre neki dan jednu moju rođaku koja je došla u Beograd i završila fakultet u nameri da sebi pribavi stan. Roditelji su joj pomogli sa nekih 50.000 evra, 100.000 je se zadužila i mora da vrati 180.000. Na 1 evro mora da vrati, da kažem, još 0,8 evra. Znači, to je potpuno suludo. Evo, već Nemanja se javlja za reč. Dakle, krediti su opasni. Gospodine Antiću, jesu? Pa, u principu, ne, u principu to je tako. Po nekim prosječnim stopama za 30 godina duplo vraćate. Znači, u praksi je mnogo i gori slučaj nego što je gospodin sa bradom iznao. Ali to ona ne vraća sljedeće godine, već u narednih 30 ili 40 godina. Do kraja života? To je, ne znam, nek živi 120 godina. Ne mogu da, ali ne morate da uzmete. Hoću da kažem, tačno je da uzmete 100.000 i da za 30 godina vratite 180. Ali da to ne uradite, vi ne biste bili u svom stanu, plaćali biste podstanarsku rentu koja bi u kalkulu su bila mnogo veća nego diferencijal od 80. I niko ne vrednuje to što će ona sve to vreme, tih 30 godina, živjeti u svom stanu, naći supruga, ovaj jedan rekao nije uzela, naći muža, ženu, dobiti decu. Ko to vrednuje? Jel me razumete? Razumem. Gospodine Ćućevski, pa vidite, da vratite kažem, se sad u pre 10 godina. Jel isto to uradio? Ovako ne. Meni kad je bilo dok nije izvezeno to brašno, ja sam s time bavio.
Mene su banke Raiffeisen, dolazili svi banke, kako saznam, ja nemam pojma. E, hoćete kredit, je li hoćete kredit? Pa nisam omogućen. Znači, nudili su mi kredit, ja ga nisam uzeo. Znao sam koliko sam moćan. Međutim, kad su došli da izvezu moje, da ih nazovemo one artikle, nije artikle, nego ove što se koriste, repromaterijala, kad su ga izveli to brašno kao repromaterijal i postao si zavisan i onda nisi mogao ni to da odradiš. Zašto je, što kažem, ono, da li, ko je tu zelenašio? Zelenašili pojedinci koji su mene direktno u oči rekli, ja ni jedan hleba, a najviše brašno se troši na hleba, ja ni jedan, kaže, hleba nisam uradio, ali sam dobio 60 tona brašna. Mm-hmm. A te isti koji su bili u toj igri i tako dalje, prelazili su iz jedne u druge stranke. Za policiju. Tako dalje. Za kraj samo pitam, znači, da se vratite u period kad ste prvi put podigli kredit i kad ste ušli u celu priču i oko pekare. Da li biste ponovo istim putem išli? Ili biste išlo nešto bi ja, ali da, na neka siguracija, ali ovdje je nesigurno društvo. Znači, mora da stoji neko iza toga. Naprimjer, sad da kažem, ako je taj Dulić i Saša Dragin, ja ih zapamtio već i sanjam, mora da postoji krivica odgovornosti, da se zapreni poreklo imovine. Izglasali su ga, poreklo imovine, nema ga. Gde je poreklo imovine? Odgovornosti na službenom položaju. Naprimjer, ovo je bio sudija, nije bitno šta me briga šta je bio sudija ili šta je bio. Odgovornost za njegove zloupotrebe službenog položaja i tako dalje. E, to nama hvali, onda bi se sve mi rešili. I narod ne bi bio ovako, i kao i Bradonja, i Janko, i Marko, i one da se ubio i ovo. Ja se nadam da će vaš slučaj biti rešen i to uskoro. Pa daj Bože, ja sam izrekli mnogo toga korisnog za građane, a u suštini vrtimo se u krug, ali smo mnogo toga i izrekli. A poenta priče je od slučaja do slučaja. Tako smo i počeli emisiju. Zavisi svaki slučaj za sebe. Mi to ne znam, ne možemo pričamo ad hoc. Tako. I kako se zove, tamo gde je zloupotreba, tamo gde je korupcija, policija postoji. Tamo gde su individualne ljudske greške, gde su ljudi zagazili u kredite i tako dalje, a nisu mogli da to servisiraju, to je lična greška. Tamo gde je došlo do bolesti u međuvremenu, pa više on je mogućan da radi, postoji tu, kako se zove sad, stepenovanje tog slučaja. Dakle, postoji veštačenje i tako je. Znači, ne možemo da pričamo... Ne, ovo je... Znači, imamo milion primjera. Mi sada pričamo u opštim mestima i onda kao, ja, ovde nesigurno društvo i ovako... A da li se vi slažete sa naslovom? Da li su krediti i dugovi zaživeli? Ne slažem se, zato što krediti, ja se zalažem za Srbiju u Evropskoj uniji. Dakle, za sve pojmove savremene civilizacije. Ja se grozim bilo kakvih praistorijskih i srednjoevropskih priča. I između ostalo, kad čujem pojam banka, ja ne izaziva kod mene grozu. Kad čujem pojam izvršitelj, ne izaziva grozu. Kad čujem pojam kamata, kad čujem pojam kredit, sve okej. Ali, dakle, svako treba da zna šta radi. Inače, pravimo neko utopijsko društvo, vraćamo se u neki pseudokomunizam, ne valjaju privatne banke. Na feudalizam? Ne valjaju, pa najbolje u feudalizam. Ne, nismo koji to rekli u ovoj emisiji. Dakle, ja ne bežim ni od kredita, ni od kamata, ni na nivou države, ni na nivou pojedinca. A moramo da znamo šta ko radi. Šta ko zašta odgovara. Ne možemo pričamo tako paušano. Ja ovde, to je treće laičko mišljenje koje slušam po ceo dan, imam majko, kredite uzela ova država. Znaš ako zašta? Znaš u kom obimu, za koji deo posla? Sad tako slušamo o Expo. To je pravnica para. Dakle, znači, ja te paušalne pojmoje... Nećemo o paušalnim. I to kao svaki biznismen je mafijaš, onda meni nameću imena. Da li je istina da se lakše i brže naplate dugovi i izvršitelji lakše urade posao kod običnih ljudi nego kod velikih kompanija i gde su dugovi mnogo veći? Važno da je razumno, da je ljudski. Znači, taj pristup isto. Ne možemo da generalizujemo stvari, ali ja bi zaključio i poručio sa onim što sam već govorio, da svako treba da ponese tereta koliko može da izdrži. Imate pravo, obavezu i odgovornost. Ja se nadam da će slučaj gospodina Đurđevskog biti rešen uskoro i u vašoj korist. Ja bih volio iz vaše usta u Božji uši. Navijamo, ali ovdje očigledno ima policijskog posla. Ima. Očigledno. Evo, što vi kažete, policija gleda emisiju, pa... I tužilaštvo. Tako je, da će to da bude rešeno. Na kraju smo naše emisije, kao što smo najavili. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji i ostanite uz program HEPI televizije.